Gospodine Dragaš, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time. Drago mi je da se vidimo posle duže vremena. Dragane, dobar dan, pozdrav tebi i gledalcima. Gospodine Dragaš, trenutno najaktuelnija tema je Kosovo i Metohija. Kako vi ocenjujete novi predlog zapadnih emisara za rešenje naše južne pokrajine? Nastavlja se taj pritisak i to je jedno ludilo zapada, Evropske unije, Brisela i Vašingtona i pritiska na Srbiju, odnosno ovo tačnije je pritisak na ovoga uzurpatora. Naime, oni su ga doveli 2012. i oni hoće da on to sad ispuni. Ti kad krstaši ih ja zovem, kad pogledaš krstaše, onda je situacija potpuno jasna. Znači, ušao si u kolo, moraš da igraš kako oni kažu. I sad ti se tu kukumavčiš, prenemažeš, padaš u nesvest, glumiš ludilo. Oni su takvi, znači, greško je napravio Milošević, toga je koštalo života, greško je napravio Đinđić i streljan je, znači, ovo je sada doneta odluka od njih da jednostavno onoga koja je dovedena vlast mora to da i ispuni. Što se nas tiče, to je jedna opšta katastrofa, to treba odbaciti, taj ultimatum, jer je to apsolutno priznanje Kosova i Metohije. Međutim, glavni problem i to već gostujući non stop kod tebe u emisiji, znači, glavni problem nisu oni, nisu njihovi pritisci, jer oni to rade vekovima unazad, nego glavni problem je, znači, vlast i opozicija u Srbiji, koji su jedno te isto, i građani Srbije koji to sve trpe. Znači, da bismo se spasili iz ovog tragičnog položaja, znači, moramo da srušimo postojeći totalitarni politički sistem i ekonomski sistem, da srušimo uzurpatora, to ne može na izborima, to mora da na ulici da se uradi, tehniku ću reći kako to treba da se uradi, svi zatvaraju oči kao to će samo da se reši i to je glavna stvar i u ovim tekstovima koje pišem i ovo sve što radimo, upravo to da izađemo iz rešenja, u rešenje, jer ovo je sad samo prežvakavanje jednog te istog, sve je gore. I onda imamo ove autošoviniste koji kažu, je samo da se mi rešimo Kosova i Metohije i onda će jedan puta da nastane evropski raj, velike plate, velike penzije. To je potpuna laž, znači sledi iza, čak da se to i desi, sledi iza toga, znači, iza toga sledi Raška oblast, znači sledi Preševska dole, Vranjska dolina, Vojvodina i oni se neće smiriti, znači njihov cilj je da Srbi udare na Srbe i njihov cilj je da oni naprave, znači jednostavno Srbija bude, kako kažem, ne više u beogradskom pašaluku, nego u okviru jedne šljive i to da ta šljiva bude suva. Prema tome, ovo je ključno i sve ostalo trebamo u društvu da zanemarimo. Znači, moramo da se izborimo za svoju slobodu. Da bismo se izborili za slobodu, znači, mora da se udružimo, organizujemo. Sloboda se ne poklanja. Onaj ko nam bude doneo slobodu, to je naš novi gospodar. 1804. znači sami smo se oslobodili, pa čitava naša istorija, mi nikad nismo imali nikada strane vladare, već domaće. Prema tome ja se uzdam da će u jednom trenutku drevna srpska ta inteligencija, želja za slobodom da proradi, da je to u našim genima. I imamo fenomenalne geostrateške odnose u svetu koje nam ide na ruku, međutim mi imamo jedne potpune političke idiote na vlasti koji su i dalje vlast i opozicija, to je jedno sve isto, videli smo to u Skupštini da je to jedan opšti cirkus. E sada, da li nam zaista preti izolacija iz 90-ih ako ne prihvatimo njihove uslove i koliko je uopšte opasan uslov zapadnjaka? Ultimatum, odnosno. Da, pa ono što treba znati je da jednostavno i da formiramo vladu narodnog spasa, znači potrebno osloboditi medije i građanima objasniti o čemu se radi. Ono što nam ide na ruku to je jednostavno potpuni raspad Evropske unije. To je potpuni krah Zapada, velike probleme u kome se nalazi Amerika i oni su sada u tim problemima, znači mi imamo sada da 2 miliona ljudi, ne znam koliko uopšte sada se u Srbiji zbog blokade medije ljudi to uopšte prate, pošto sam ja na svetskim tržištima 39. godina, pa
sve to zajedno pratimo. Znači, 2 miliona ljudi je u Francuskoj na ulicama, to se dalje uvećava i to nije sad više samo pitanje penzija, nego to sad uopšte pitanje položaja u čitavom društvu, raslojavanja, siromaštva, do onih zahteva da se sa Rusijom prekine takav odnos blokada. U Minhenu juče bilo 100.000 ljudi, 50.000 ljudi u Briselu, u toj Vavilonskoj kuli zla je 50.000 ljudi, interesantni su zahtevi. Ne znam koliko naši gledalci uopšte to znaju, to je jako dobro, ovde se ne prenosi iz prostog razloga što to njima smeta. I imamo 1 milion ljudi u čitavoj Engleskoj, znači engleski sindikati su najjači i oni su pokazali, znači da sindikat zdravstvenih radnika je pokazao da je izuzetno moćan i to će ići dalje. Znači, kad dođemo na tu temu ekonomije, pokazat ću uzroke svega toga. Znači, nama ide sve to u prilog, ali mi imamo jednog političkog diletanta koji je ucenjen, lično on, i onda on čitavu tu predstavu pravi i ovo sve što se dešava, znači ovo je dokaz da nema demokratije u Srbiji, da je predstavnička demokratija potpuno besmišljena, ono što pričamo, i da mi moramo da idemo na drugi stepen demokratije, da je to neposredna vladavina građana, i kada se to desi, onda građanima treba objasniti, ja ću reći poteze koje sam već oko tebe pričao šta treba da se radi, da Zapad gubi Ukrajini, oni su toga svesni. Znači, ko prati zapadne medije, ko prati njihove stručne medije, znači to je masovno na stručnim medijima, a naročito ekonomisti, finansijeri, bankari, privrednici, to je masovno trežnje, znači da se oslobode američkog kolonizacije i da se ide u kooperaciju sa Ruskom federacijom, jer su Nemačka najviše o tome stradala. Znači, međutim, mi imamo jednu otuđenu političku oligarhiju u Berlinu, u Briselu i Vašingtonu, i ona gura tu priču. Znači, to je jedna te ista, ja to zovem američki korporativni fašizam. Znači, neoliberalni kapitalizam došao do svog kraja. Znači, to je samo pitanje dana kad će sve to buknuti i kad će doći do kraha valuta i svega ostalog, o čemu pričam još od 1990. godine. I sada oni očajnički traže mesto gde će da pokaže kako su oni baje, kako su oni, jer oni su sileđije, oni sve znamo kako, znači, bombardovani smo i tako dalje, i oni sada pokazuju na Srbiji, koja je jedina u okruženju ostala, a da nije uvela sankcije Rusiji, da mora onaj što je doveden na vlast, da mora da uradi ono što je obećao da će da uradi. E, i normalno da će oni praviti probleme. Znači, Rusima su uzeli 300 milijardi, znači, postoji opasnost da tako i naše devizne rezerve uzmu, postoji tako opasnost da uvedu vize. To treba građanima da se kaže, ali vi izađe se sa čitavim projektom, potpuno novim projektom, i kaže, gospodo, neće biti bombardovanja, to je jasno, da se promenila sila, ali da će izmese sankcije biti. Mada oni tvrde, taj ultimatum koga su oni dali, da oni u tom ultimatumu nema kao, nisu oni njemu rekli da će biti sve to što je on dramaturški predstavio da sve to dolazi. Međutim, mi moramo biti svesni da će nešto od toga sigurno da bude i da se pripremimo na to. Znači, želim odmah da razbijem tu laž o stranim investitorima. Prvo, to mi je uska specijalnost. Znači, strani investitor on ne dolazi zato što on voli Srbiju ili bilo koju drugu zemlju koje dolazi, nego on dolazi zato što ima korporativne interese tu. Dakle, koji su interesi ovde kad dođe strani interesu? Prvo, on ima jeftinu radnu snagu, na što smo u ovim emisijama, to nigde nema na svetu da ide predsednik i premijer i hvali se kako je jeftina radna snaga. Drugo, on ima ovde jeftinu energiju, jer smo mi od Rusije dobili po najjeftinijim cenama, znači te su cene bile nekoliko puta jeftinije nego, recimo, u Evropi. I treće, ono što je potpuno sumanuto, on dobija subvencije iz bankrotirane Srbije, iz bankrotiranog budžeta, na način da njega faktički to ništa ne košta, i onda smo videli sve te prevare koje se dešavaju, ostanu godinu, dve dana, uzmu te pare i odu. Znači, dolaskom vlade narodnog spasa, naravno da će biti konfrontacija, jer ono što se zalažem, znači da vlada narodnog spasa napravi potpuni zaokret. Da lepo kaže, znači, da ponovim za one koji su zaboravili ili koji se ne sećaju, znači, problem Kosova, da postoji red poteza koje treba povući. Recimo, vlada narodnog spasa dođe, ona prvo odbaci ovaj ultimatum.
drugo, donese odluku da potpuno sve što je prethodna vlast potpisala, bilo koja, da li ona žuta, mafijaška ili ova naprednjačka, kriminalna, da to više ništa ne vredi. Ima je, znači, odredbe za te advokate i pravnike, već sam o tome pisao, znači, ima lepo o Bečkoj konvenciji odredbe od 46. za član 46, pa sve do 51, 52, 53, najkraće na nedužijem, one se sadrže u tome, ukoliko jedna zemlja trpi pritiske, njeno rukovodstvo od strane nekoga, osvajača, i oni donese odluku pod pritiscima, ucenama i ostalo, da to apsolutno neće biti priznato. Prema tome, mi možemo sve to da poništimo i da kažemo, jednostavno, svakoga dana ima stotine dokaza, dolaze 16. neki činovnici, potpuno bezveznjaci neki koji ne znaju ništa o Srbiji, tu nam prete i ostalo. Znači, vlada narodnog spasa treba jednostavno da sve to zakone te stavi, sve što je potpisano, da se stavi van snage i da se podignu krivične prijave i hapšenje svih ljudi koji su to potpisivali. Sledeće, vlada narodnog spasa treba da prekine bilo kakav kontakt dalje sa teroristima na Kosovu i Metohiji, koji su okupirali našu teritoriju. Sledeće, da prekine bilo kakav dalje razgovor sa Briselom po pitanju Kosova i Metohije, jer on apsolutno za to nije nadležan i uopšte to da ne idemo više u Brisel ni na kakve sastanke. Sledeće, treba da vlada narodnog spasa proglasi okupaciju, znači Kosova i Metohije. Sledeće što treba da uradi, kako već ima svoju dole bazu, NATO, američku bazu, onda treba da ne bi došlo do rata, jer mi sada apsolutno nismo spremni ni za kakav rat zbog svega što je izbušeno u državnim institucijama. Vidimo gde se danas načelnik generalštaba nalazi u Americi, a to ćemo posebno u tu priču. Znači, mi treba da pozovemo Rusiju i da Rusija otvori vojnu bazu, recimo Kosovskoj Mitrovici, negde tuda, i na taj način da se smiri tenzija. Sledeće što treba da uradi, to je znači da se sve vrati u Ujedinjene nacije. Tu imamo odnos snaga 2-1, i tu, znači, apsolutno to više ne može da prođe. I treba pohapsiti sve one ljude koji su bili zaduženi za Kosovo i Metohiju u politici i koji su se obogatili tako što su vodili politiku na Kosovu i Metohiji. Zatim treba pohapsiti sve ove kriminalne grupacije na Kosovu i Metohiji i imamo ekonomski program, naš ekonomski tim za Kosovo i Metohiju, da jednostavno u prvim potezima se oni integrišu potpuno u Srbiju. Kako Albanaca nema više od 500-600 hiljada tamo, 35 hiljada sad ponovo hoće da ode. Znači, ja znam već 40 godina, prijatelji su mi Albanci koji uopšte ne podržavaju tu priču i sve ovo što se sada radi. Znači, da tamo ima sveta normalno koji hoće da sarađuju. Znači, između dve krajnosti imaš one autošoviniste, ludake, kaže ne, to sad treba odmah da se oslobodimo Kosova i Metohije, to nam više ne treba. I imaš one, kako ih ja zovem, patriote, što se pojavljuju na svim televizijama, što salonsko-slavski Srbi ih zovem, profesionalni Srbi koji isprazniše budžete i majstori su za pražnjanje državnog budžeta. Imamo njih koji kažu treba Albance proterati u more, znači to su takve gluposti, znači oni su tu, istorijski znamo kako su došli tu i mi nudimo sada prvo, znači Kosovo i Metohija ostaje u sastavu Srbije, nudimo moderan ekonomski program, kada plata Srbina na Kosovu bude između 2 i 4.000 evra, onoga 500 evra i radi na pumpama, motelima, a ne u proizvodnji, onda će oni prelaziti i početi da rade ovamo i jednom ekonomskom integracijom, to je apsolutno moguće. To sam se zalagao još od 89. godine, iznosio sam predloge šta sve treba da se radi da bi se integrisali Albanci, nisam imao ništa protiv da oni imaju specijalni status svoj, okej. Hoćete spet, znači, zato što su bile ogromne greške od 1918. pa na ovamo, da se ne vrćamo tome, znači, imajte svoju valutu, imajte svoj parlament, imajte svoje školstvo, nikakav problem i nema. Ne možete da imate vojsku, ne možete granice da držite i resursi koji su na Kosovu i Metohiji pripadaju Srbiji i zajednički razvijamo da bude dobro svima koji žive na Kosovu i Metohiji. I ono što je samo važno, duhovno središte srpskog naroda, pa izvoli patrijarh koji glumi ovde zvezdu, neko izvoli i sedi u Pećkoj patrijaršiji, kako su sedeli svi patrijasi
u srednjem veku pa na ovamo, i ono što je važno, znači da će, da bi onda došlo do te ekonomske integracije. Jer mi vidimo da se pravi Velika Albanija, da je uzurpator glavni promoter ideje Velike Albanije, da on u stvari sve radi za to. Znači oni se već su, znači ova delegacija, vidim da je Suljo i ekipa već dižu na međunarodne odnose to šta će se dešavati dole u Raškoj oblasti, tako da se mi nalazimo u opasnoj istorijskoj tragičnoj poziciji. Prosto je neshvatljivo da građani ćute, da se nema udruživanja, i zato i nastupam smatrajući da sve ono što smo govorili u emisijama već sada godinama unazad, da sad pokazuje se ko je ko. Gospodine Dragaš, vi ste i uputili jedan javni apel za udruživanje. Šta možete više da nam kažete o tome? O udruživanju. Pa gledaj, ajde, znači svi dolazimo, ajde pričamo samo, a u autošovinisti su potpuno jasni. Oni su sada dobili 55,5 miliona dolara, ja sam radio budžet američki i onda sam vidio u američkom budžetu da to za Srbiju ide. I zato sada ovo ispiranje mozga ide patrijarhu u Ameriku, ide ministar spoljnih poslova, ide načelnik štaba, ide prstolonaslednik, sve jedu, znači to će sad biti jedna potpuno ka tome, da čak mislim da je Đilas dao nekom autorskom tekstu, i to je ta sada agenda, jer pošto išli su svi, i on je pre godinu dana, sećaš se, otišao tamo na lobotomiranje, kaže, diže se sada Berlin, novi berlinski zid se diže, i mi ćemo sad ostati sa druge strane, a s ove i na istoku će kao da bude varvari, a mi sad idemo u Evropu. Ja, Evropu. Ja razumem da Evropa sada cveta. Ja razumem, recimo, da je Evropa sada zaštitnica demokratije, slobode, prava, građanskih prava, i da to je sada stvarno jedno rajski otok, i da mi sada kažemo, pa stvarno je glupo da mi sada tu idemo u raspadnuti istok. Međutim, mi možemo da vidimo da sve obrnuto. Znači, autošovinisti, oni su sada kao komunisti. Oni najtvrđi staljinistički iz 40. godina, koji, znači, kominterna, kako rekla kominterna, Brkovi druga Staljina, i nema, to je sada zakon. Znači, to je ispiranje mozga, i to pokazuje kako su autošovinisti plaćeni, kako su mediokriteti, i kako, u stvari, iako oni svima prebacuju, oni su palanačkog duha. Znači, oni su provincijalci. Jer provincija, to govorim i kad me zovu studenti da im predajem, da iznosim svoja mišljenja i svoje ekonomske analize i predviđenja, znači provincija nije gde živiš, gde stanuješ, nego provincija je u glavi. Znači ti možda živiš na Šar planini, možda živiš na Jahorini, možda živiš na Avali, bilo gde, možda živiš u Deliblatskoj peščari, da budeš čovjek svetskog formata, ako razumeš doba u kome se nalazimo, danas uključiš sve i nalaziš se odmah u epicentru sveta. Dakle, mi imamo danas poziciju, priča potpuno otvoreno, mi imamo danas poziciju da nastupamo, to sam ja zvao natapanje. Mislim da su sve ove emisije kod tebe i svih ovih još ostalo par mesta gde može da se kaže, sve ovo ostalo je, znači, pod kontrolom, i urađeno je nešto što mora da se prizna, da je ovaj uzurpator izuzetno vešto to, ja mislim da on majstor tomu karakteru da svađa ljude, i majstor kom, pošto ima koliko, 90 televizora, znači on sve prati, on svaku, potpisuje on svaku emisiju sa nekim određenim ljudima, odgleda da on to vidi. I onda je izmislio da na srećnoj televiziji postavi ovaj aktuelnosti, i sada je tu upecao sve ove koji čim vide mikrofon počinju da masturbiraju, da i ko ludaci, ko ovce nasolilo, idu tamo nesvatajući da je to deo manipulacije. Čekaj. Šta je danas važno? Pa jeste važna Ukrajina. Da li ćemo mi Srbi da rešimo problem u Ukrajini? Nećemo. Ko će da reši problem? Pa rešit će Rusi. Kako će da reše? Pa vidjet ćemo to kako će rešiti, ali to ide u tom pravcu da to bude ponovo ruski deo interesa. Šta mi tu možemo da uradimo? Pa mi ne možemo ništa da uradimo, ali ne smemo da uvodimo sankcije Rusiji, ne smemo da se ponašamo ko idioti, da ne vidimo šta se dešavaju. I ti sada nastupeš u direktnim emisijama i pričaš da li je neko se zapenio, si koje je selo. Ja inače sa njima radim od 1984. godine, sva ta mesta znam. Nažalost,
se dešava to što se dešava, jer je to sukob između isprnih mozgova ukrajinskih političara i geostrateške pozicije Rusije koja ne sme da dozvoli da NATO izađe na njenu teritoriju. To ko ne razume je politički idiot i sa njim ne vredi razgovarati. Ali sad si ti zapenio i sve to sad objašnjavaš noćima, danima, satima, svi se izređaše. Znači, a sa druge strane, u direktnoj emisiji ne smeš da kažeš ni jednu reč o tiraniji čoveka koji ima velike psihičke probleme. O čoveka koji mi, znači, ova skupština jasno pokazala po faci lica i svemu ono što se njemu, da on ima stravične probleme. Ruke su mu drhtale, što se, znači, uplašio se skupštine koju je on napravio, uplašio se svoje opozicije koju je on napravio. Pa zamisli da izađe 100.000 ljudi i da na ulice ono što ja zagovaram i da stane i da kaže, e sad ne mordamo ovde dok se ne ispune zahtevi. Doćemo i na toga, do toga. Dakle, sve smo u emisijama rekli, apsolutno smo sve rekli. I sada ponavljanje, znači, ja kao čovjek sa tržišta mogu da gostujem svaki 7 dana. I mogu svaki 7 dana da iznosim preseke tržišta, jer se to dešava, u danima se promene dešavaju, koje utiču i od onaj koji sluša to kaže, aha, danas je ovako, su sledeće nedelje bilo tako i tako dalje. Međutim, u političkoj strategiji, znači, jasno je potpuno da mi živimo u totalitarnom političkom sistemu, kulta ličnosti jednog čoveka, kriminalnom sistemu koji je kriminalizovan do mesne zajednice. Znači, to je sada neshvatljivo kakve se sve odluke donose. Znači, oni su toliko bahati da oni više ne vode računa uopšte da bilo šta da poštuju. Znači, iako smo sve to raskrinkali, ako ovde u ovom studiju bilo ljudi koji su to fenomenalno raskrinkali, ako je u ovom studiju bilo ljudi koji sam ja koje znam, koji su bili na početku sa njima i izašli i pokazali kakav je taj sistem, što je jako dobro, i kakav je to čovek koji vodi ovu Srbiju, onda je sledeći korak mora da bude, ajmo sad nešto da uradimo. Ajde, ako smo sve upričali. I mi smo sada u okviru rešenja poslednjih 6 meseci napravili ekonomski tim u kome se nalaze i ekonomisti, inženjeri, i izumitelji, i građevinski, arhitektonski, mašinski i tako dalje, koji mi u Vladi Narodnog spasa nudimo rešenje i tražimo, znači trenutno 100 ljudi već ima, sigurno 100 ljudi moramo da pokrivamo koji su u velikim sistemima, veliki stručnjaci, ali ne smemo da ih žrtvujemo da bi oni izašli i rekli svoje imena, jer brzo oni su jako osetljivi ovi, da ne bi ljudi dobili otkaz. Jedno 50 ljudi spolja, znači bit će oko 250 ljudi, što pokazuje potpuno novi, znači nudimo novo rešenje u smislu da nema više, ja to moram da ponavljam, samo da se pojavi jedan čovek. Koji bre jedan čovek? Jedan čovek ne može da reši ovaj problem. Da li si ti normalan? Ovo je toliko velik državotvorni nacionalni program tragedije srpskog naroda. To ovde mora da rade timovi. Da rade, znači, čak u bankarstvu, koja je moja najuža specijalnost, postoje različiti oblici, znači, različiti oblici stručnjaka. Ona je stručnjak samo za garancije, ona je stručnjak samo za berzu, ona je stručnjak samo za investicionu i tako dalje, i tako dalje. Znači, to, ja pričam o stručnjacima, znači, i nama su sada potrebni ti ljudi, jer ovo će se urušiti. Mi ćemo se naći u potpunoj, kad dođemo na ekonomiji, potpunom bankrotu i sada je potrebno, dobro, sad si ti sve ispričao. Znači, nastupaju ljudi i onda pričaju i on kaže, dobro, šta je rješenje? On kaže, pa znate, ja sam profesor, ja ne znam rješenja. Pa što nastupaš, bre čoveče? To je kao kad odeš kod lekara i ti kažeš, boli me ovo, boli me, daješ te sve simptome, šta te, i on kaže, pa ja nemam pojma, znači, aj sad da pričamo viceve, da pričamo doskočice i tako dalje. Znači, ovo su tragična vremena. Bez obzira koliko smo mi u konformizmu potrošačke civilizacije, to gledamo samo svoje interese. I mi smo tu unazađeni tom pogrešnom zapadnom civilizacijom. Znači, mi smo izašli i rekli, gospodo, evo, okupljamo timove ljudi i mi smo spremni u Vladi Narodnog spasa, ne jedan čovek, nego 250 ljudi, da preuzme kompletnu ekonomiju, da će biti i privreda i van privreda, da preuzmemo kompletno Ministarstvo financija, da preuzmemo kompletnu poljoprivredu i da preuzmemo kompletnu Narodnu banku. To su 4 poluge koje mogu dovede do dvocifrene stope privrednog rasta. To garantujemo. Koje mogu da dovedu da u
Posle 2,5 godine plata u Srbiji bude preko 2000 evra prosečna, a u petoj godini da bude 4000 evra. To je deo ekonomske priče. Sad da se vratimo u udruživanje. Znači, ne možemo sami. Sad ja kažem, dobro, izlazite, pričate, sve to znamo. Hajde sad vi u zdravstvu se udružite. Isto tako napravite 100 ljudi u timu. Hajde sad vi u pravosuđu se udružite. Hajde vi sada u spoljnim poslovima se udružite. Hajde vi i tako, kako smo zamislili, znači, 9 ministarstava. Zašto? Zato što je Srbija vrlo mala zemlja i da bi se upravljanje na njome treba da bude mali broj ministarstava. I onda, znači, za vojsku, policiju, izvolite, udružite, i onda sva ta sa rešenjima. Šta znači udruživanje? Znači, vi ste stručnjaci za vojsku. Dajte presek stanja vojske, šta treba vojska da radi, koja financijski potencijal je potreban, i onda sedate sa našim ljudima iz Ministarstva financija koji će reći. Zato, to smo mi radili pod mojom, kako bih rekao, palicom. Koordinator sam toga bio programa za spas Srbije 1999. godine. To je najbolji program u 20. veku šta treba da se radi. To je bolji program od načrtanija šta treba da se radi sa konkretnom operativnim podacima. Znači, nama ne treba priča sloboda, demokratija. Mi to znamo, bre. Nama treba kako će Srbija da izgleda u zdravstvu, kako će Srbija da izgleda u poljoprivredi, znači, sa operativnim tim metodama. I da ovde sada završim ovo tvoje pitanje, i mi smo se o 6 meseci udružili, radimo, imamo program, i čekamo sada ove ostale. Šta se dešava? Ništa. Apsolutno. I kako sam najduže na toj političkoj javnoj sceni, a nisam političar, znači, ponavljam, da biste građani shvatili, znači, neki stvarno ili ne slušaju dobro ili nisu dobronamerni, ja nikada nisam bio na budžetu, nikada nisam primio ni jedan dinar od države, nego sam non stop na tržištu, punimo taj budžet svojim poreskim obavezama. Dakle, pozivam, znači, sve ove ostale, poznajem masu ljudi na javnoj sceni, sada je pravi trenutak da se udružimo. Znači, da se udružiš, ne možeš sam ništa da uradiš. Nemoj sada da ideš pojedinačno, ne možeš sam ništa pojedinačno da uradiš. Šta je problem? Što i tu je ovaj uzurpator i veleizdajnik, majstor zla. Zašto? Zato što on potkupljuje, znači, to smo videli na poslednjim izborima, i zato što se ovi brzo prodaju. Znači, nekome da gostovanje na srećnoj televiziji, on balavi svake večeri i oduševljanje, drugome kaže koji je iznos je potreban i tako dalje, i on vrlo vešto time upravlja. Najvažnija stvar, i to se sada jasno vidi, je bilo da, kažemo, bojkot izbora. Zašto je u ovim emisijama sam govorio o bojkotu? Zašto je bio važan bojkot? Znači, ne smeš da imaš dodira sa njim, jer je on kao zaraza. Ne smeš da imaš dodira sa njim, i bojkot bi značio, on bi danas bio sam u Skupštini. To je bio, i on bi bio sam u Skupštini i sam pred naletom ovih pritisaka krstaša. I onda bismo imali potpuno jasnu situaciju. Znači, da i na drugoj strani bi organizovana grupacija Rodoljuba mogla da izvede više od 100.000 ljudi na ulici, ili bi imali poverenja. Mi smo dobili jedan cirkus koji služi samo za zamajavanje i za njegovo dalje petljanje, muljanje, dok ne dođe do potpune propasti. Znači, nema rušenja režima na izborima. Ovoga nema. Broj dva, jedini način da se sruše u masovnim, mirnim demonstracijama na ulicama. I to ne samo na ulici u Beogradu, nego program treba da se napravi za čitavu Srbiju. Da bi došlo do toga, znači, ja sam napisao tekst o tim promašenim protestima. Znači, sve smo to probali, to ne ide više ništa. Znači, to jednostavno izađe 2-3 hiljade ljudi, i to, znači, sad u poslednje vreme, evo, kod Patrijaršije je bilo 300 ljudi. Koji je smisao protestu? Molim? Sve manje, zato što su ljudi izvarani, zato što ljudi vide da to ne daje nikakav efekat. Znači, mora da se napravi, znači, prvo udruživanje, pa zatim organizacija za izvod protesta. Znači, udruživanje. To znači da na jednom mestu građani vide 30 ljudi koji za sebe kažu da su rodoljubi i da vole ovu Srbiju, i da udruženi da kaže, i da mi sednemo, uslikamo se, kažemo, evo, mi smo ta nova snaga, mi se za spas Srbije zovemo se tako i tako, potpuno je nevažno kako se zovemo, i krene se po čitavoj Srbiji u kampanju da se do svakog sela dođe, da bi se ta slika cenzure koja ispira mozak narodu pokazalo da u narodu ima
energije i mi smo pre neke dve nedelje imali jednu tribinu, bilo je 50-ak ljudi, ja sam se oduševio kakva energija postoji u narodu. Znači, nije narod glup, nego mi imamo jedne strogo cenzurisane medije koje pokazuju iskrivljenu sliku. Narod je shvatio o čemu se radi, znači, a oni namerno šire i to u komentarima, ma narod je stoka, narod, već sam o tome govorio. Ako narod stoka, znači ti si stoka. Pa kaže, ne, nisam ja stoka. Pa jesi, ti si stoka ako tvrdiš da je narod stoka. Narod, naš je fenomenalan narod, ima svoje osobine loše, govorio sam o tim lošim osobinama, ali to nije zlikovački, to nije genocidan narod, to je vredan narod, dobar narod sa koji je zanemaren, koji je zapušten, koji je povodljiv i koji je okupiran od strane ovih političkog ološa. I sada je potrebno, znači, si rodoljub, da, pa... Možeš da izađeš i da kažeš u svojoj struci šta treba da se radi. I naša ideja je znači da udružimo se sa svim onima koji žele iske, znači sistemske, odmah da kažemo, nema kurta murta više, nego sistemske promene. A cilj je rušenje totalitarnog političkog režima uzurpatora. To je cilj. Da bi se napravio novi politički i ekonomski sistem. A onda pita, a ko će da dođe? Ko će da dođe? Pa samo ti otvori medije, prave medije, pa ćeš da vidiš na stotine, na hiljade ljudi, kakvih mi ljudi imamo. Meni danas bio čovjek iz Las Vegasa. Ma sutra odmah možda ga staviš na bilo koje mesto. Čestit, pošten, krvovo zaradio svoj novac. Bio mi čovjek iz Ciriha. Znači, našeg sveta tog ima. Naš svet je nezadovoljan pozicijom tamo gde živi. Rado bi se vratio. Preko nas se preko 1000 ljudi vratilo u Srbiju. Vratilo bi se 1 milion ljudi da se napravi ovde prava priča. Znači, bez udruživanja. Bez udruživanja, bez pravljanja štaba zajedničkog za izvođenje protesta na ulici i bez 100.000 ljudi na ulici u Beogradu, na ključnim mestima, pa i ostalim gradovima Srbije, ne vredi izlaziti na proteste jer je to samo trošenje energije naroda. Kako narod može da prepozna lažne patriote i lažnu opoziciju o kojima pričate? Znači, ako izlaziš na njegove izbore i evo, gde ti on spustio cenzus na 3%, znači to je dogovor sa njim. Ako si pio vino sa njim, to je jasno. Ako ne smeš nijednom ništa da kažeš o njemu, to je potpuno jasno. Zato ja smatram da ja imam ljude, ne gledam televiziju, ali imam ljude moje od poverenja, već 40 godina, koji gledaju, pa onda isečke mi prave i onda to dovoljno da vidiš, znači da je to sve što se dešavalo u Skupštini jedna cirkus, jedna režirana. To je sve režirana, ovi njega napad u Zemunu, na ulicama kad su bile, one imaš izrežirane, one tuče da bi uvukli ovoga i da bi onda ga svi tukli. E to je bio ovaj cirkus u Skupštini. Ali u tom režiranom cirkusu pokazuje se da je on potpuno izgubio predstavu i da on ne može više da se, ne može nikakvu kritiku da podnese. Prema tome nama treba promjena sistema političkog i ekonomskog. To je suština. Hoćemo, dragi gledaoci, hoćemo sistem da promenimo. A onda u sistemu neposredne demokratije i vladavine stručnjaka, iznosio sam to kako to treba da izgleda sve, onda hoćemo da ih menjamo. Kako? Znači, predlažem politički sistem u kome ne možeš više od godinu dana da budeš profesionalni političar. Odnosno, znači, ti imaš sa svojim kvalifikacijama, potreban si Srbiji, godinu dana možda budeš tu i nikad više ne možeš nikad da se kandiduješ ni za jednu funkciju. Čekaj, jel voliš Srbiju? Da. Pa šta, znači mi danas imamo sve ono što imamo do ljudi, znači jedan dan radnog iskustva nemaju, jedan dan radnog iskustva nemaju u struci. Pa da li ćeš ti da uđeš u operacionu salu da te operiše hirurg, stažista koji nema jedan dan radnog iskustva. Tako da je, mi još nismo dodirnuli dno, mi se krećemo ka dnu i tu će doći jedan veliki financijski tsunami koji će otrezniti građane Srbije. Lažnu patriotsku tu opoziciju poznamo po tome što nastupa na tim njihovim televizijama, što ne sme njega ovako radikalno da kritikuje. Ja nemam ništa protiv njega, nek se on lepo skloni, nek mu se sudi, neka vidi se sve šta je urađeno. Šta će posle narod da ga osudi, to ostavljamo sudovima, samo skloni se jer je nesposoban. On pokazuje apsolutno da je nesposoban i da vodi Srbiju u tragediju. Da, to ste u pravu. Nema reči o tome, pa čak ni da da ostavku, kamoli da budu uhapšeni. Da. U javnom diskursu to što je pačno. Pa nema niko, zato što oni... Niko to ne spominje. Pa ne, oni... Znači, pazi, Dragane, kakva je vrsta autocenzure. Jesi u direktnoj emisiji, da.
Pa jel imaš petlu, jel imaš onu mušku stvar da, da kažeš, evo, jesam u direktnoj emisiji, da, dobro, u redu. Ukrajina će se rešiti između Amerike i Rusije. Hajmo mi da govorimo o ovome kultu ličnosti, ovoga nesposobnoga ludaka koji nas uništava i koji pokazuje sve elemente psihičke zrelosti da se institucije bave njim. Pa ovo nije normalno što se dešava. I da tupa, zašto cene odlaze, zašto, znači, to niko ne govori. I on ih je na to navukao, on je majstor toga. I onda kaže, aha, pa evo vidite ovo, to su ljudi koji su od formata kritikuju, ovo, evo oni znači mogu tu da nastupaju. A oni su uleteli na to, željni da se pokažu pred gledalištem, a u stvari služe režimu. Iako oni to smatraju da nije, znači, a da li ti, neću da učestvujem na tim televizijama. Ako je direktna emisija, ok, rećemo, u redu, evo, došao sam po pitanju Ukrajine, smatram to i to, a možemo li mi sad da pričamo o našim problemima? E, tog trenutka vidiš da, da je sve kontrolisano, da ne pričamo o ovome koga ja zovem Botkan, ovaj, Bokan i, znači, i celoj toj ekipi, znači to su ljudi koji su jednostavno udarne pesnice tog totalitarnog režima i svi ovi ostali koji u tome učestvuju, a sa druge strane, znači mi imamo ljude koji su rodoljubi, koji to, i oni sada čekaju da ovi zli koji su dobro organizovani, a manjina su, i nameću svoju volju ostalima, e, oni će se sami skloniti. Pa neće sami da se sklone. Znači, jednostavno moramo da ih primoramo, jedini način da ih primoramo je da se masovno pobunimo, kao što se sada dešava u Evropi. I još jedna stvar, znači, vlada narodnog spasa, za sve one koji ne prate rad moje stručne ekipe, vlada narodnog spasa bi bila na godinu dana. Ona bi raščistila teren i onda bi se održali prvi slobodni izbori. Šta je još ova skupština pokazala? Pokazala ono što smo non stop pričali u ovoj emisiji, da on i Đilas su ekipa, znači ono, i da to sve bilo namešteno, da su izbori namešteni. Pa gle, pa nemojte da izlazite na izbore. Nećemo da izlazimo na izbore, izvolite vas 15%, pa izađite na izbore, nemaš legitimitet. On je dobio legitimitet izlaskom njihove na izbore. Da bi oni bili u restoranu, da bi jeli pljeskavice i šta sve tamo jedu tamo i da bi sada izašli, sad kao napadaju ga i ostalo, i onda on normalno bija mu daje podatke i on u svakom iznosi od bizarnih glupih podataka da ima dvojku iz ruskog, što pokazuje da je potpuno šizofrena politika. Znači, ovo je jedna šizofrena politika uništavanja Srbije. Pitanje za građane koji ovo gledaju, ćeš to da trpiš? Hoćeš da se pobuniš? Gde je kraj toga? Zbog koga ovo sve radi? Pa ne zbog nas, da bi nama bilo dobro. Mi smo, ajde, ja sam već u posljednjoj, i moja generacija 50. i posljednjoj četvrtini života. Ali šta će biti sa našom decom? Šta će biti sa našim potomcima? Pa valjda ima Srbija energije i snage da se izbori kroz vekove za sebe. Tako da mislim da ćemo imati revolucionarnu 2023. godinu. Ovo će se preliti sve, protesti se neće zaustaviti u Evropi, zato što je ekonomska situacija katastrofalna, a ovo je moj poziv ostalima, evo više da mi pričaš o elaboriraš problem, daj mi rešenje. Tvoje doskoba, neću slušam bre tvoje doskočice. Ovo nije za doskočice. Doskočice ćemo da pričamo kad plata bude 4000 evra, onda sednemo, ti, Dragane, imaš emisiju na udarno državnoj televiziji i onda sedimo sa 4000 evra prosečne plate, onda pričaj doskočice, koga to zanima, i nemam ništa protiv. Zahvaljujem na odgovor. Svakako bolna tema jeste i inflacija, javni dug i novo zaduživanje. Znači, već je profesor Komazec, koji je prva violina našeg tima, znači tu je profesor Pajović, pa redom profesor Mitrović, profesor Škobalj i tako, da ne bi neko za poljoprivredu, profesor Vidović, Vitop i tako dalje, da, znači već imamo izložu koji su to ljudi, on je u tvojoj emisiji sve rekao. Znači, da ne bi ja to ponavljao, znači, ide potpuno, dragi građani, ide potpuni krah finansija Srbije. Srbija je zadužena 91,8 milijardi evra, mi se samo, pazi sada, sad se kamate rastu, to je sad posebna priča centralne banke koje podižu u svetu kamate, sada se Srbija nije se uspjela da pokrene sa niskim kamatnim stopama, sad kamatne stope rastu i sada dolazi do toga da ti imaš, recimo, menjaš kredite koje su bile kamatne stope 2,5%,
a zadužuješ se po 7%. Znači, onaj arapski kredit koga smo tumačili, znači, apsolutno mislim da to od njihovih ukradenih para se vratio, ide, opere se verovatno preko Arapa da oni uzimaju 3% to za sebe, međutim, sad su svi kamate otišle gore. Znači, Srbija je uzela od 1,45 milijardi evra od MMF-a. MMF su ekonomske ubice i sada sve ovo što su ovi otišli u Ameriku, znači sve se priprema za potpuno uništavanje Srbije. Znači, to ko ne vidi, onda jednostavno nemoj da se baviš politikom, političkim nastupanjem, da iznosiš svoje stavove o politici, jer njihov cilj je glavni da sve nabiju gradove u par gradova, da sve ovo prekopaju, iskopaju i da sve bogatstvo koje je Bog podario Srbiji unište i mi moramo da se tome odupremo. Što bi Njegoš, jedan od najmudrijih evropskih mislilaca, da je pisao na engleskom bio bi Šekspir, da je pisao na italijanskom bio bi Dante, da je pisao na nemačkom bio bi Goethe. Borba je sa životom skopčana. I još jedna od stotine njegovih misli, ište svijet novo dejstvije. E, tu se mi danas nalazimo. Ište svijet novo dejstvije. To novo dejstvije, narod traži novo uređenje, a novo uređenje je neposredna demokratija, vladavina stručnjaka, kontrola naroda tih stručnjaka, nema profesionalnih političara, potpuno drugačije postavka institucija i tako dalje. I mi se sada nalazimo u trenutku potpunog financijskog sloma, doći će do kraha dinara, doći će do toga da nećemo moći da otplaćujemo kamate. Znači, profesor Komazec je to objasnio, evo, u brojkama. Znači, otprilike sad sa ovim povećanjem mi ćemo imati rast BDP-a, bruto domaćeg proizvoda, recimo, godišnje će biti negde oko 1,4%, a 3,5 milijarde će biti kamate. Znači, mi imamo u startu 2,1 milijarda evra da ne možemo kamate da isplatimo. Znači, ne samo da jedemo svoju supstancu, pa će onda reći, e, daj, budžet je pun, daj da prodamo EPS. Pa, prodaš EPS. Pa onda kupiš par meseci, pa vladaš, lažeš, pedlja i samo ćemo u jednom trenutku shvatiti da smo potpuno bankrotirali, onda će da ide revolucija i zato poruka svim sadašnjim političarima vlasti i opozicije, svim tajkunima i kriminalcima. Gospodo, bolje da se dogovorite sa vladom narodnog spasa nego da vam sudi preki revolucionarni jakobinski, bolševički, kako to ćete, sud. Jer kad dođe do toga da progovori utroba, onda će srpski narod da pokaže sve ono genetski što sadrži u sebe. Sadašnja apatija, ravnodušnost, to je programirano od ozgo i postavljeno. To se širi po svim medijima. I ti kažeš, ej, joj, nemoj mi samo politiku. Kažeš, dobro, i nećemo politiku. Ti ja se on kaže, joj, jesi vidio koja je cena? Pa čekaj, druga rečenica, kažeš mi nemoj o politici, kažeš, jesi vidio koja cena jogurta, 1000 dinara, uđeš 1000 dinara, 3 stvari kupiš. Pa da čekaj, pa to je sve politika. Mi o tome pričamo. Tako da će inflacija se zahuktava dalje, ona je, nije 15%, ona je prešla 60%, u hrani je preko 100%, ona će se dalje zahuktavati, životni standard će padati, građani će imati sve veći teret na leđima, privreda takođe, privreda nepokrenuta. Imamo podatak, znači, već sam to iznosio, da u oblasti PDV-a, znači PDV od uvoza ide 87%, samo 13% iz domaće proizvodnje. Znači, to je kao kad dođete kod lekara i on kaže krvna slika, šećer, hemoglobin, sve ono što eritrociti, leukociti i tako dalje. I on kaže, gospodo, pa vama je, ne znam, tri gliceridi su vam 30, ne znam, šećer vam je 27. Znači, ako imate da budžet puni PDV iz uvoza sa 87%, a domaća privreda sa 13%, to je potpuni krah tog sistema. I mi sada prisustvujemo krahu tog sistema koji će pogoditi, ko će platiti ovaj ceh? Građani Srbije će platiti ovaj ceh. Danas, onda nas sad krstaši dodatno guraju u građanski rat. Njima bi najviše odgovaralo da se podele ove dve Srbije i da se zaratimo između sebe i onda oni da Ujedinjene nacije, odnosno njihove trupe tu da uđu i zato je sada ovo, idemo ispred događaja. Tražimo kritičnu, zašto nastupam? Prvo, širim ideju.
novu potporu. Drugo, možda naučiš iz ovih nešto nastupa. Šta smo ovde rekli, a da je ogovaranje, prepričavanje, nego iznosimo realnu sliku sa mogućim rešenjima koje nudimo. I ovaj, doći će jednostavno do toga da će valuta će, dinar mora da propadne, ne mogu da ga brane više, jer dinar drže na 116,8, 117, samo zbog toga da bi izvlačili što više novca od naroda. Jer narod dobija, siva ekonomija je Dragan Radović u našem timu i on je najveći stručnjak za poreze, za sivu ekonomiju, znači on je izračunao da se siva ekonomija penje i na 15, pa čak i do 20 milijardi evra, BDP je potpuno laž, bruto domaći proizvod, ajde da ne skraćujem, ono što se u toku godine proizvede je potpuna laž, Dragan Radović, profesor Komazec, Ivan Pajović su dokazali da je to potpuna laž, rast 1,5%, a ovaj sa 53 sad otišao na 60 milijardi. To nije tačno. Bruto domaći proizvod je negde 27, 28, neke i 30 milijardi, a zaduženo Srbije 91,8 milijardi. Šta je zaduženo? Zaduženost je država, zaduženost je kompanije, zaduženost je banke i zaduženost u građani. On kaže, pa ja nisam zadužen, ali tvoja kompanija je zadužena. Pa jeste. I nije, recimo, ni moja kompanija. Dobro, je li država zadužena? Pa to će opet padne na nas. Na koga drugog nego na nas. Na tome, nakon rušenja totalitarnog političkog režima uzurpatora, mora da se donese zakon o lustraciji, to ponavljam 1000 puta, znači i zakon o konfiskaciji imovine od 1990. do 2023. godine. Evo, ja sam od 1984. godine na svetskim i domaćim tržištima, gotovo sve tajkune Jugoslavije, znam sve tajkune Istočne Evrope, znam kako su na prevaru sticali pare, pa red da dođe i da te pare vrate državi, pa bolje da vrate uz dogovor, nego da im revolucionarni komitet sudi, jer vremena su takva, a onda kad dođe do besa naroda, onda svašta može da se desi. Znači idemo ispred događaja i smatramo da je vlada narodnog spasa jedina sposobna za godinu dana da smiri situaciju, da postavi prave temelje demokratije, da odbrani republiku, da dovede stručni tim i da se onda održe u potpuno drugoj atmosferi i slobodni i fair izbori. Ostaćemo još malo na temi ekonomije. Koliko je po vašoj proceni realan kurs evra i šta bi se dogodilo ako bi se primenio taj kurs u svakodnevnoj ekonomiji? Ovo je sada matematika za početne, čak nije ni za brucoše, ovo je sada recimo matematika za peti razred. Znači uzmemo sve zvanične podatke, njihove, kolika je inflacija i uporedimo, kad je on recimo ajde njega uzimamo sada, posebna priča oni pre njega. Znači, to je ista ekipa, isti neoliberalni koncept. Znači, uzmemo 12. jula 2012. kad je došao i uzmemo danas. Znači, danas kad snimamo ovu emisiju, koliki je kurs. I sada upratimo. Znači, to su sada parametri, to je matematika. Tu sad ne može 2 plus 2 da bude 42, da bude 22. Znači, to su elementarna matematička logika dokazana kroz istoriju i u praksi. Znači, mi sad uzmemo njihov zvanični kurs i primenimo njihovu zvaničnu inflaciju. Znači, inflacija je rast cena koja jede supstancu, ukoliko cene rastu, a tebi stoji kurs, to znači da ti sve manje i manje dobijaš vrednost protiv kupovnu moć. Tebi pada kupovna moć. Znači, u toj varijanti, kurs, pa sa njihovim zvaničnim, kurs treba da bude 174 dinara. Znači, u toj varijanti. Međutim, pošto je to lažna inflacija, gde oni prikazuju 15% inflacije u 2022. godini, a inflacija je sigurno prešla 50%. Znači, kada uzmemo realnu inflaciju za taj isti period, onda ja sam izračunao da je kurs 254. Kada 254, 1 evro je jednako 254 dinara. Kada 254 dinara podelimo sa tih njihovih 60 milijardi, dobijate bruto domaći proizvod od 20%.
i 7 milijardi. E sad što se dešava? To opet se vraćam, pošto sam dugo na tržištima, a isto sam ovo Rusima 90. crtao u Moskvi, 91. šta će se desiti? Oni su se bunili, sada ne pričam neke anegdote što se tu dešavalo, ma to neće biti tako i tako dalje, jer oni ne razumeju da je da je ekonomija inženjerska nauka. Tamo gde idu brojke, znači tamo više nema, kako da kažem, nema prostora za ono nagađanje, znači idu brojke koje dovode do realne situacije koje mora da se desi. Znači, ako je napravimo jedan most koji može da nosi jednu tonu, nosivost tog mosta, i ide šleper od 22 tone, pun neke robe, ti mene pitaš da li će taj most da izdrži. Pa neće, slomit će se. E sad, u društvima, u državama, to se dešava, to ne ide u jednom danu, nego ide duže. U imperijama, to ide u vekovima. Recimo, bolesnik na, kako su ga zvali, Romejsko carstvo je propadalo sigurno 400-500 godina. Tursko-Osmanijsko carstvo, oni su propadali recimo od Sulejmana, pa nadalje su počela ta propast. Amerika propada od 70-ih godina, otkako su Nixonova administracija dobila naređenje od familije da ukine zlatni standard, onda je počelo neminovno štampanje dolara i svega ovoga ostalog. Dakle, mi moramo da se sučelimo sa realnošću. Realnost je šta ti za 1000 dinara kad uđeš u prodavnicu. Znači, za 1000 dinara ti danas možeš da uzmeš 3 do 4 stvari. I sada, da li tebi treba da uključiš televizor i da kaže, da ti on sada priča kako smo ekonomski tigar, kako imamo najveće plate, znači sve propagandna, demagoška laž. Čak u tim pokazateljima Srbija je na poslednjem mestu, pretposlednjem mestu ispred Severne Makedonije. Čak nas je pretekla i Albanija. Znači, mi smo na pretposlednjem mestu u čitavom ovom regionu po svim pokazateljima. Znači, nismo taj ekonomski tigar. I doći će, znači, neće čak kurs da se zaustavi na 254, nego će doći do tog psihološkog trenutka straha. Kad odjedan puta svi krenu iz banaka da podižu novac, a novca više tamo nema. Zašto? Pa ja sam rekao da je kapital banaka je 5,64 milijarde evra, a njihove ukupne obaveze su prešle 31 milijardu evra. I sada kad građani drže u bankama 13,5 milijardi evra i sa 13,5 milijardi evra građani krenu da uzimaju iz banaka i tog novca nema. To je ista pozicija koja se desila u Libanu. Nažalost, ovdje niko reč jednu osim mene nije o tome pričao, pa građani su krenuli u banke, banke nisu imale to i došlo i sve ovo danas što se, i posljednjih godina što se dešava u Libanu. Znači, to je jedna velika opasnost, da kada dođe do, to je problem sa kursom, kada dođe do, kad se slomi kurs, onda ide psihološko naduvavanje tog kursa u strahu, tako da to može da probije 254 dinara, dođe na 300, 350, 400 i da se desi, ponavljam, ono što sam prisustvovao o tome, nagovesti 8 godina pre toga da će se desiti, a to je 19. august 98. godine, kada je kurs rublje u jednom danu otišao 400%. I to je uzrokovalo. Znači, to je uzrokovalo da KGB ili sada FSB Sankt Peterburga sedne i da kažu, e, ovo više ovako ne može, pijani Jeljcin ne može da vodi ovo, da služi za sprdanje, kao što i ovaj uzurpator služi za sprdanje u međunarodnim odnosima. Znači, videli smo, videli smo, onda to sve, on je to napravio kako bi pokazao kako se on žrtvuje i tako dalje. Znači, i onda je KGB, znači, državna bezbednost Rusije izvršila tihi državni udar na, Putin nije došao izborima na, nego je došao tako što ovaj postavljen je. E, kod nas je, nažalost, evo sad se obraćam ljudima iz bezbednostnih službi, ja ne mogu, evo ja sam bio na ratištima, bio tako dalje, ja ne mogu da shvatim da neko stoji i da mu komanduje uzurpator. Ja ne mogu da shvatim da neko stoji i da mu naređuje ovaj Vulin. Ja ne mogu da, pa da je ti oficijska čast. Pa kako te nije sramota? Zbog čega? Zbog te plate, pa tu platu uvek možeš da zaradiš. Ako si pripadnik bezbednosnih snaga, znači možeš, imaš snage, možeš uvek da radiš i da dve takve plate zaradiš. Prema tome, ovde se radi o jednoj lobotomiji jednog sistema koji sada dolazi do svog financijskog kraha i ono što će dovesti do otržnjenja građana nisu samo ove emisije, ali ove emisije pomažu onima koji hoće da saslušaju, da nauče i da menjaju sebe.
ali oni koji su zadojeni kada budu penzije pale na 50 evra, plate na 100 evra, onda neće biti izbora, od toga ne može da se živi i onda nastaje veliki tsunami socijalni u društvu i tu nastaje jedna velika opasnost da ne dođe do unutrašnjih obračuna i zato nastupamo da pokažemo da ima rešenje. Kakva je budućnost papirnog novca i gotovine, Branko, po tvojoj proci? I to ne mislim samo na Srbiju, nego globalno. Ima sada nekoliko nedelja. Na svetskom tržištu pojavljuju se ekonomisti, sociolozi, filozofi i tako dalje, koji pišu upravo o tome da je značaj, ja sam čak i na svom Facebook objavio prevode tih tekstova, o značaju gotovine. O značaju gotovine u društvu. Znači, ovi šizofreni upravljači sveta koji na nacionalnim osnovama dovedu isto tako šizofrene ludake kao što je ovaj Schwab i ostali, gde Harari ustane i otvoreno kaže da je čovečanstvo nema više slobode izbora, da sve mora biti sa jednog mesta teledirigovano, da im ljudski rod treba smanjiti umjesto da ga tog ludaka uhapse. Znači, on je promoter te ideologije i ovaj rat tako treba gledati u sukobu te nove ideologije. Dakle, njihov glavni cilj je stvaranje koncentracionog korporativnog digitalnog logora. A jedna od glavnih poluga je ukidanje gotovine. Vidimo da su ovi blesavi Skandinavci gore skloni tome i da oni hoće, oni znači već ugrađuju neki čipove pod ruku, znači lobotomiranje, čipovanje, zombiranje, sve ono što potrošačka konzumirana ta civilizacija koja treba da te svede samo na potrošača, na zombiranog idiota i tako dalje. Jedna od elemenata glavnih za to je, glavni elemenata je ukidanje gotovine. Kako sam bio promoter kriptodržave Srbije, koja je nosila u sebi ideju da se slomi predstavnička parlamentarna demokratija, da vlast ostane trajno u rukama birača. To je danas u uslovima moderne tehnologije apsolutno moguće, gde nama političari ne trebaju. Kada sam to, evo i ti si svedok toga i ova televizija, ranije prvi počeo da govorim o tome, to je bio skandal. A šta ova priča, danas sve veći broj ljudi shvata da su političari ološ, i da oni moraju da odu na smetište istorije, jer oni nama više opšte ne trebaju. Ali nama ne trebaju ni tehnokrate koji nemaju dušu i koji sve gledaju kroz vladavinu kapitala. Nama treba novi oblik političkog društva, a toga ja zovem humanizam. Nama treba duhovna revolucija, to je broj jedan, pa onda iza toga ide politička, pa onda iza toga ide ekonomska i onda ćemo mi dobiti društvo koje nam je neophodno za jedan novi život, jer ovo je jednostavno pokazalo da ovakva mogućnost dolazi do sve većeg raslojavanja i sve većeg sukoba u društvima. Dakle, da ponovim, u modelu koga mi nudimo programa za spas Srbije, ekonomskog tima Vlade narodnog spasa, ostaje gotovina. Ostaje gotovina. Da, nemojte da slušate manipulatore, lažove, botove, a draga se zalaže ukidanje gotovine, to zato se svetlo zove, zato što su iluminati ludaci, bre, totalni ludaci, nema veze. Gotovina ostaje. Čak je sada bila u jednom, i u Nemačkoj, bio jedan stručan sastanak, i bio je i u Švajcarskoj, ne u Davosu, gde su insistirali na tome da gotovina preko 50% i dalje je gotovina. Mi imamo, recimo, imam informacije za kartice. Kartice u Americi su, dominiraju, međutim, kartice imaju sve veća zaduženost na karticama. I sada kamatna stopa na karticama, to je za gledalište možda ovi koji su u Americi znaju. Kamatna stopa, zatezna kamatna stopa kad odeš u minus na karticama je 19,8%. Pa kolika je onda inflacija? Kolika je inflacija? Iz mog iskustva uvek zatezna kamata ide da pokrije inflaciju. Prema tome, ta priča kako sa 7,2 inflacija u Americi pala na 6,5%, to je potpuna laž. Znači, ovde se radi o opstanku gotovine, jer gotovina je privatnost, gotovina je sloboda i nema, dragi gledaoci, za sve vas, znači za one koji pogrešno tumače moje reči, u programu za spas Srbije ostaje gotovina, jer gotovina je
pravo svakog čoveka na privatnost i slobodu. Zahvaljujem odgovor, Branko. Ukrajina, kako ti gledaš posle godinu dana ovog sukoba? Koje su po tebi pozitivne, a koje negativne posledice? Negativne posledice što ljudi ginu s jedne i s druge strane. Negativne posledice što ginu dva slovenska naroda, a američki korporativni fašizam ih gura u to. Znači, ponovo Anglosaksonci ratuju i sad imaš masu, ima već i ekonomista, sociologa, javnih ličnosti u Americi, već ima i o tome i snimljeni video, neke emisije koji otvoreno govore o tome, znači američki korporativni fašizam će da se bori protiv Rusa sve do posljednjeg Ukrajinca. Danas sam na nekim američkim sajtovima našao da je trenutno do sada 276.000 Ukrajinaca poginulo. Samo poginulo. To je stravična brojka. Mada neki kažu da je to negde već oko 420.000 što nestali, što i tako dalje. To je zastrašujuće. Znači, ja sa Ukrajinom radim od 1984. godine, znam odlično mentalitet tog naroda i to je prosto nesvatljivo kako se lobotomira narod. To je sad urađeno sa Poljacima. Druga zona, posle završetka Ukrajine, potencijalnog rata i nastavka rata, su priprema se Poljska, Rumunija, Bugarska. Međutim, čitao sam jednog bugarskog, čini mi se, generala, koji sad kreće u kampanju kao javna ličnost, da Bugarska izađe iz te priče, da to nije interes da Bugarska bude u drugoj fazi rata. Znači, taj američki korporativni fašizam gura prvo Ukrajinu, da bi iscrpila Rusiju, pa gura, znači, u drugoj fazi ovaj, na kraju će gurnuti klasično Nemce i ostale. To je njihov plan. Da li će se tam plan ostvariti, vidjet ćemo se, ali da smo vi već prisutni u Trećem svetskom ratu, to je potpuno jasno. S jedne strane se nalazi 36 zemalja nasuprot Rusije i istorijski gledano oni to apsolutno ne mogu tu taj rat da dobije. Znači, kako sam dugo sa Rusima i znam mentalitet njihov i sve ostalo, Rusi još ovo ne doživljavaju kao otadžbinski rat. Znači, oni još, jer oni, to je intervencija, ovo, ono, ali ne doživljavaju, jer ja mislim da se sad napravi anketa, podržavaju oni Putina, nije tu sporno, nego, ali još nije im jasno šta se tu, zašto, da li to nije moglo drugačije, nesvetujući da američki korporativni fašizam evropske narode je porobio, ove zapadne Evrope, i on sada gura njih u te ratove i tako dalje. Tako da, posle, evo sad će godinu dana, to je moralo da se dogodi, znači, 3 sata, pred njihov upad i desilo bi se Oluja. Znači, na Donbasu bi se, to je bio scenarijo njihov. Putin je kao kontraobaveštajac izvršio kontraudar i on je prvi uradio i poteze koje je povukao, sve oni sa priznavanjem, pa su oni pozvali. To je način kako Rusi rade. Znači, za dolazak u Srbiju, da bi nas spasili sukob, jer mi ne možemo da ratujemo sa NATO-om, znači izdani smo, ranjeni smo i ostalo, nama potrebna ruska baza da smiri situaciju, da ne dođe do rata uopšte, nikakvog, i da bi vlada narodnog spasa mogla da pokrene jedan ekonomski zamajac i novi politički i ekonomski sistem. Dakle, moj pogled, pošto znam jednu i drugu stranu, znači, to je ta tragedija. Ko je dalje, znači, najviše su gubitnici, naravno, Ukrajinci, gubitnici su svi oni koji učestvuju u tome, izgubili su nekoga svoga. Van njih glavni gubitnici su Nemci. Znači, ovo je anglosaksonska zavera Londona i Njujorka da se osvete Nemcima i nemačka privreda je u velikim problemima. Znači, pratim sigurno jedno 30-ak poslovnih, financijskih sajtova gde nastupaju nemački ekonomisti. Mislim, ono što ja pišem, to je nula šta pišu nemački ekonomisti koji su ozbiljni ekonomisti i koji pričaju potpuno sumanutoj politici ove semafor koalicije, o tom ludinu i tako dalje. Ali u stvari, kad pogledaš ti sve te likove, znači, od Makrona, Šolca, ovoga nesretnika, onoga u Hrvatskoj, bilo gde, to su marionete, to su potpuni politički idioti jedne američke korporativne fašističke politike, strogo kontrolisane za rat koji Vatikan vodi preko američkog korporativnog fašizma sa
šizmaticima pravoslavnima i sa Rusijom. Znači, krajnji cilj je Rusija i bogatstva Rusije. Mislim da su, profesor Dragan Škobalj je fenomenalno to objašnjavao i kod tebe, da ja, on je to razložio do te mere, temeljno on je u našem timu i kapa dole da ne bi to, znači, ja sada ponavljao. Znači, moje mišljenje je sledeće. Znači, posle godinu dana, ono što je mene iznenadilo, znači, mislio sam da će mnogo gore da bude na ekonomskom delu fronta, a mnogo bolje na vojnom delu fronta. Međutim, obrnulo se. Ajde da krenemo od ekonomskog dela fronta. Znači, mislio sam, pošto tu vele izdaja se vrši u Centralnoj banci, ja sam kritičar, odmah da kažem ljudima, znači, da mene označa kao ruski čovek, čak je na Facebooku se pojavljuje nekim ljudima, evo, ruski čovek i tako dalje, da ja veće poslovne interese imam na zapadu nego u Rusiji, ali imam i u Rusiji, imam i u Kazahstanu i uopšte radi sa tim svetom. Mi postavljamo realnu istorijsku presek stanja da bi se razumelo šta se tu dešava. Znači, ja sam o Gorbačovu i kako bi se... Seljak jedan iz Srbije je rekao za perestrojka, za perestrojku, e to je ona bila, da je to bilo sve pogrešno, tako kaže, ma mani ti više toga sa perestrojka njegovom. E to je, jeste ispala, ta je njegova perestrojka ispala takva. Opijeno Mjeljce, takav njima Jeljcin treba. I oni su, takav je njima glavni čovjek Rusije treba. I oni su tih 90-ih, do 2000. godine ja sam imao intenzivne poslove u počitavoj Rusiji i uopšte toj istoku, a pogotovo u Rusiji. I gledao sam kako nastaju ti tajkuni, prevarama, pljačkama i ostalo. I tih 10 godina oni nisu iskoristili, krstaši nisu iskoristili njihov cilj da Rusiju podele na 6-7 država, samo Rusku federaciju, da im uzmu Sibir, da ovo, da ovo, jer imali su problema na Balkanu, opet su Srbi spasili Rusi. I potpuno se slažem sa Duginom da oni nama duguju, ne samo sada, nego maso duguju, jer su tek 99. godine oni ukapirali šta sledi njima. I gostujući tamo i držeći predavanja njihovim poslovnim ljudima i ostalo, ja sam rekao, ljudi, vi ste sledeći. I opet ponavljam ono što sam rekao u tvojoj emisiji, gospodo, znači to je bio pust, Sirija je bila Staljingradska bitka. Znači, Gaddafi to nije ukapirao. Znači, Gaddafi to nije ukapirao. Njegovi ljudi su bili kod mene i ja sam trebao da idem tamo 17. februara, 15. februara nastala intervencija. Njegovi ljudi su pitali šta sad treba, dajte prvi pet poteza, šta treba da radi. Ja sam odmah rekao šta on treba da radi. Da sam sebe razvlasti, da ide na partijski sistem, da mu sin napravi partiju i da ide na ono kako Zapad funkcioniše kroz taj oblik demokratije, da bi pokazao da on nije totalitaran i tako dalje. Ne, oni su to iskoristili da bi uništili Gaddafija. Sve laži, znači i oko Iraka, i oko Srbije, i svega ono što se dešavalo, to je sada izašlo, ima i filmovi, izašlo je da je to sve jedna velika prevara bila, kako inače familija i krstaši, kako inače rade. Dakle, u tom ekonomskom frontu, za ovih godinu dana, poznavajući tu guvernerku, poznavajući opšte tu strukturu, da završim ovo, znači, ja sam kritičar Putinove ekonomske politike sve do ove intervencije, zato što je to bila jako loša politika i mi smo radili u Moskvi 2018. godine u aprilu mesecu, ja sam bio u toj grupaciji jednog tih mojih prijatelja s kojima smo radili istraživanje javnog mnjenja. 62% Rusa u aprilu 2018. godine je bilo nezadovoljno ekonomskom situacijom. Ima masa mojih tekstova, recimo Putin dođe kao premijer i kaže kakva je, zašto cena ovakve kobasice. On sam je rekao, bre čoveče, kak je to premijer, šta tebe briga koliko košta kobasica? Kobasica treba da košta od 1 rublje do 100 milijardi rubalja. To je tržište, pa pusti, ti pravi okvir toga tržišta. Nemoj da se oslanjaš na te tajkune, oligarhe i ostalo. E, on je tu bolećiv bio i ja mislim da čitava ta ekonomska politika je bila pogrešna. I mislio sam da će se ta pogrešna ekonomska, pogotovo što znam, ovo guverner koji ovo, da su oni zapravo neoliberali. Potekli iz Goldman Sachsa, JP Morgana i tako dalje, to je ta neoliberalna matrica. Međutim, on je uspeo da ih uštroji i povukao nekoliko odličnih ekonomskih poteza. To je dovelo do toga da je samo na energentima zaradio preko 300 milijardi evra
I da je, recimo, budžet samo napunjen više nego prošle, pretprošle godine za 35 milijardi. I to je Zapadu, zaprepastilo je Zapada, su Rusi se tu, znači, jako brzo snašli. Znači, rublja je bila ono jedno... Na sve ove sankcije. Tako je, sankcije, u sankcije su stvari bili klasičan bumerang idiota, koji su bacili bumerang, a onda ih je on lično pogodio. I to sada, više mislim da ne treba nikome objašnjavati, zapadna štampa je puna toga. Na kraju, narod na ulicama traži da se prema Rusiji ide, jer spas Evrope. Evropa nema šanse da opstane. Stara je, dekadentna, nema energetskih resursa materijalnih, nema energije psihološke u tom narodu više. I jedini način opstanka Evrope je, ponavljam, to je moja ideja još iz 80. godina, je da dođe do toga da se, znači, ja bih najviše voleo da do toga dođe, to je spas Evrope, a i naš spas. To je, znači, da dođe do ujedinjavanja na liniji Rim, znači Rim, Pariz, Berlin, Moskva. To je rešenje. To je apsolutno rešenje, dobro za sve nas, čak dobro za balkanske narode. Pošto dosta ovu emisiju gledaju i u okruženju, znači to je rešenje za balkanske narode takođe. I onda da se obmanemo Engleske, Velike Britanije i Amerike i tu da pravimo sada konfederaciju, ne Evropsku uniju da imamo vavilonsku kulu zla, koja sad ispira mozak, nego ovo što on ima u Evroaziji. Ti zadržavaš svoje osobine, ali se dogovaramo svoje nacionalne karakteristike, ali se dogovaramo kako ćemo tu da funkcionišemo na tom tržištu. E, to je rješenje. Međutim, ovo briselsko-komesarsko uterivanje mozga, ubijanje mozga i zdrave pameti ide samo tome da se totalno uništi konkretno kod nas srpski nacionalni identitet. Znači, na tom frontu je povučeno i ja sam se tu iznenadio. Znači, tamo gde sam bio najveći kritičar, tu je urađeno i, znači, čak je sada MMF je prošle nedelje korigovao da neće, oni su očekivali pad 20%, pad je bio svega 2,5% i tako dalje, znači, to je funkcionisalo. Na vojnom delu, tu je bilo takvih promašaja. Znači, ja mogu sad samo da govorim kao odličan vojnik. Ma, poznajem i sa jedne i sa druge strane, sam i Ukrajince i Ruse poznajem, ima dosta ljudi koji su vezani upravo za ovu tu kako, rat taj, meni je potpuno neshvatljivo neke stvari koje su povlačili. Apsolutno mi neshvatljivo. Znači, mogu da nabrojim stotine. Ne, zašto se ne pogode svi oni, sve ono što omogućava ulazak oružja iz Poljske, i zašto se onaj tunel tamo ne pogodi da tuda ne prođu dalje. Zašto se išlo gore prema Kijevu pa se odustajalo? Zašto se išlo? Znači, mislim da je tu struktura rukovođenja bila jako problematična. Rekao sam, po nekim mojim saznanjima o Čojgu, ako je potpuno nesposoban lik za, po mom mišljenju, ne znam kakav je ovaj sada, i ovaj mi general meni ne deluje. Ovaj Suvorikin mi je delovao jedini kao čovjek koji je operativa, zna šta se radi. I Rusi su trpeli velike gubitke zbog kreni stani iste politike kako je nekad i Milošević vodio. Mislim da su to bile velike greške, da se sa to ispravilo. Onda ono što je, mislim, Kadirov predlagao, jer ima 5 miliona ljudi u Rusiji svakog dana je pod oružjem, to su zatvorski čuvari, ovi čuvari, oni čuvari, ove jedinice koje nose oružje. Po tih 5 miliona ne treba, Rusija u onom delu nije u ratu, znači dajte 2,5 miliona ljudi, ne treba nikakva mobilizacija, to su ljudi koji već nose oružje. Znači, u njima je dovoljno 7 dana da se uigraju, prebace sa ovome u vojnoj formaciji 2,5 miliona ljudi na tako širokom frontu od 1200 kilometara, ti si imao tako mali broj ljudi. I sa tim ljudima i sve ostalo mislim da bi se stvari potpuno drugačije dešavalo. Znači, mi imamo jedan otvoreni sukob američkog korporativnog fašizma sa Rusijom do posljednjeg Ukrajinca. Vidim da se Bahmut će svakog trenutka da padne, znači, ali to su ogromne žrtve, to je nenormalno kakve su žrtve. Ono što je neshvatljivo, znači, to je taj, meni neshvatljivo, da poznavajući Ukrajince koji su bili jedan jako fin, kulturan, pitom narod, da takva vrsta neonacizma, znači, to je kao Ustaše u Hrvatskoj,
koje su u tih 4 godine takve zločine uradile. Pa pazite da on njima kaže sad ovo iz Wagnera, kaže im, čekajte pre, ima na hiljade ljudi je u sukobu ostalo da leži Ukrajinaca. Dajte li možete da sada te leševe pokupimo, evo mi ćemo vam da su oni odbili to. Onda on pokupio te leševe, stavio i u ne znam 20 šlepera da porodice sahrane te ljude koji su izgubili svoje živote. Znači, meni je to neshvatljivo, da nose sliku neonaciste i tako dalje. Očito da je taj režim teledirigovan od strane familije, da upravlja zapravo iza svega stoje američke korporacije, jer su one već Ukrajinu sebi prisvojile. I ovaj, ono što je jako interesantno, da već se, pazite, oni ugovaraju da sve poslove oko sadar obnove Ukrajine rade američke korporacije. Oni su, i sada kod samih sankcija, znači, našao sam podatak pre 2-3 dana da je Amerika do sada zaradila 216 milijardi na preprodaji ruskih energenata Zapadnoj Evropi. Znači, stvarno treba da budeš debil, znači, i znam tačno, pošto znam dosta Rusa, poslovnih ljudi, znači, ruska nafta izađe na spot na more i tu dolaze razni brodovi, nisu američki, nego pod zastavama Liberije, ovi oni, i oni to kupuju i preprodaju glupim Evropljanima. Znači, to je neshvatljivo. I ta sve više pobuna je u Evropi povodom toga, prvo poslovnih ljudi, rekao onaj predsednik industrije Nemačke, rekao, nema problema, samo vi tako nastavite, bit će 8 miliona ljudi na ulici, pa ćete vi da radite. I ovo je sada u Francuskoj, i ovo sve što se dešava je sad dalji zamah toga šta će se dešavati u Evropi. Dakle, sankcije su potpuno promašene, ekonomski Rusija, iako je rat, dobro stoji. Što se tiče vojnog dela, ide sporo, ali oni njih melju, ovo je očito jedan dugačak rat. I još ono iz Putinovog govora od pre 3 nedelje, on je ovako rekao, znači u originalu sam ga slušao, on je rekao da će sukob sa Zapadom da traje 10 godina. Prema tome, mi sad treba, vlada narodnog spasa i građani Srbije, u toj konstelaciji snaga da se prilagođavamo i nama sve ide na ruku. Znači, Zapad propada, ovo grogirani su, imaju velike financijske probleme, gube u Ukrajini, mi možemo sa, jačaju, potpuno jača ova druga strana, znači, i mi sa tu možemo odlično da prođemo kada bi razumeli ono što ne razumemo od 1918. pa sve do 2023. politički idioti vode Srbiju. Kako bi ti definisao trenutnu spoljnu politiku Srbije? I takođe ruski mediji prenose izjavu Lukašenka da je Vučića nazvao političkom prostitutkom. Ne znam da si ispratio tu izjavu. Jesam. Znači, mislim da je to potpuno jasno. Sedenje na 3 stolice je potpuno besmisleno. Mi smo 1918. potpuno napravili katastrofu, praveći savez bratskih kao sa Hrvatima i Slovencima. Čak sam našao, objavio sam tek Svetozar Marković, iako socijalista, 1880. godine pisao da nikako ne smemo da idemo u savez sa Hrvatima. I tako. Znači, bilo je pametni ljudi koji su to, od Kosta Stojanovića, Živojina Mišića i tako dalje. Znači, ali uticaj familije na svih tih loža i tako dalje, to je Dejan Lučić majstor za to, je pokazao da su naši nacionalni interesi na taj način ugroženi. 1989. godine Milošević je, iako američki čovek, znači, potpuno promašio pravac kretanja. Zato sve najgore mislimo o Miloševiću i ovo je produkt Miloševića, znači ovo su njegovi kadrovi i to je isto to mačenje. Molim? Direktno, znači to je to. Moram biti potpuno otvoren, smatram da danas više ne smemo da igramo rukavicama i pravimo tu neku finoću. Znači, i ja smatram da u parlamentu, i treba da se tuku u parlamentu. I pogledaj u Tajvanu, u Južnoj Koreji. Pa čekaj, za svoje ideje trebaš da te vređa neko. Pa bolje da se oni tuku u parlamentu nego da se tuku na ulici. Ali to je sve uopšte cirkus bio. Znači, to Miloševićevo kurčenje, foliranje, titoiste, da se pretvara kao nacionalista, nas je skupo koštalo.
On je 1989. promašio pravac kretanja. To što sada pričate šta je on poslednje rekao i šta je rekao u Hagu, to je naknadna pamet kad je doživio potpunu katastrofu. Isto je ovako se, ne damo mi ovo pa je sve dao. Samo način kako je dao Sarajevo, znači to je nesvatljivo u pola osam ujutru na minus dva je izašao u košulju i rekao je vama Sarajevo i tako dalje, da su svi i Amerikanci su čas zaprepastili. Znači to je ta, Vučić je naslednik te politike sa svim onim radikalskim i u ova skupština je pokazala kako se odlično osjeća u radikalskoj. To. Znači on je duboko u sebi i dalje taj primitivni, bahati, Šešeljev radikal. I on je to promašio. Znači, skoro tu si, da se ne vraćam, tom ima dosta tekstova o tome što sam pričao, šta je trebalo raditi 89. godine. I sad ti meni pričaš, sad pogotovo neki uzdižu Mila Loševića, daj prvako, precrtamo ga, jednostavno čovek je stradao, ubijen je, to je potpuno jasno. Onda drugu veliku stratešku, političku priliku ima Zoran Đinđić. Znači, kako sam učestvovao, blizak saradnik u svemu tome bio, mi smo se odmah u februaru 2001. godine razišli, jer sam video da je to potpuno pogrešan koncept koji je, nažalost, doveo ga do streljanja. Ovaj nesretnik na vlasti, on je produkt najgorih osobina Miloševića, Šešelja, Koštunice, Đinđića, Tadića i on je to sve oko sebe okupio najveći ološ. Tako da je nakon njegovog skidanja i čitavog tog sistema, znači sve će biti potpuno lustrirano. I mi ćemo imati jasnu situaciju, jer, a to ne može opet da uradi jedna stranka, jedan čovjek to mora tim da uradi i zato je potrebno to udruživanje. Znači, ovo što je Lukašenko rekao, pa to mi isto govorimo. Kada sam mu ja rekao da je on dramoser i to koristim u svojim tekstima, onda su ljudi, pa nemoj, nije tako, pa pogledaj ponašanje. Znači, to sve što je bilo u Davosu, to je jedna dramoserijada. Na on sedi tamo, to je toliko nešto bofl, to je toliko nešto jeftino, to je toliko nešto van zdravog uma. I čitava ta politika je šizofrena politika. Znači, malo ćemo, sad ćemo ići sa put, malo ćemo putem po Putina, pa ćemo se okrenuti vano, to je nemoguća misija. Mi moramo da se opredelimo. I mi treba da se opredelimo shodno našim nacionalnim interesima. A nacionalne interese treba gledati u sklopu ekonomskih interesa kao osnovnih, pa iznad ostalih duhovnih, kulturnih, nacionalnih i tako dalje. Znači, 1918. godine, nismo trebali da idemo, nego smo trebali da pravimo, čekaj, mi smo država, kraljevi sa Franom Supilom i celom Antom Trubmićem i pravimo nešto što ne postoji. Nismo trebali da idemo. Milošević 89. je trebao da razbije Jugoslaviju i da napravimo konfederaciju. Pa onda bi mi drugačije pod na ekonomskoj osnovi. Hajmo da napravimo, svako neka uvede svoju valutu, svako neka plate i ima sve rešenja kakve sam dao. Đinđić 2000. godine trebao je da sruši, da pohapsi te sve tajkune koji su obogatili, da vrati pare na fondove, da napravimo ono što je pisalo u programu za spas Srbije. On je počeo da reketira, da izigrava šibicara jer je imao šibicarsku logiku. I sad imamo lika koji nema nikakvu strategiju, lika koji je biciklista klasičan, znači gore se uvlači poltron, najgore moguće vrste poltron, najgore, da li može neko da zamisli da Živojin Mišić leži na podu u Briselu i u odelu i da on puzi pred njima ili bilo, čak i taj Nikola Pašić koji je bio katastrofa za Srbiju, ima neko svoje dostojanstvo. Znači, mi smo dobili jednog potpunog političkog diletanta koji je uništio sve, je dobio zadatak da uništi sve institucije i koji je majstor zavađanja, majstor podmićivanja, majstor laži, znači veliki lažov ga zovu u diplomatskim krugovima i onda je, ja se potpuno divim Putinu, da on ima strpljenja, znači iz pouzdanih izvora znam da voli Srbe, da hoće da pomogne Srbije, ali pazi ti, šta znači, otkriva se da mi naoružavamo Ukrajinu. On izađe, pa ko tebe pita, on na Davosu izađe i kaže, mi smatramo da je Krim i Donbas da su to sastavni deo Ukrajine. Dečko, a ko tebe nešto pita? Ko tebe pita? Znači, to niko ništa ne pita, jer ti u svetskom izvozu učestvuješ 0,002%. Znači, nema, pusti, idi, gledaj svoju, znači, mi treba da gledamo sebe i u okviru strategije spasa Srbije da uklopimo u
ono što se dešava na planeti. Znači, 89. godine smo trebali da idemo ka Evropi, a danas ne trebamo da idemo, jer to su interesi. Znači, naše interese ne možemo sa pijenim Jelcinom ludakom, mi idemo sa njima dok imamo interesa. Kad nemamo interesa sa njima, nećemo da idemo. Znači, prekid odnosa sa Evropskom unijom ne znači da ćemo mi imati prekid odnosa pojedinačno sa Nemačkom, Italijom i ostalim zemljama. Znači, mi hoćemo, drugo, narastaju te suverenističke snage, narastaju te u toj Evropi i mi treba da se povežemo sa njima i to su oslonci naše nove politike. Znači, on služi za sprdanje u međunarodnim odnosima, koliko god je tu baja, bađa, videli smo kad mu je najobičniji likovi iz njegove opozicije, koje on birao tamo, kad su mu se približili na 2 metra, tresla mu se ruka, sav se izbezumio i tako dalje. Zamislio da mu dođe 200-300 hiljada ljudi na kafu da popričaju kako on to misli da proda Kosovo i Metohiju i kako misli kriminalnim svojim ovim tajkunima i sve ono što se iznosi u javnost da se spasi Srbija. Znači, naša međunarodna politika je katastrofalna, ovaj odlazak je jako zabrinjavajući patrijarha. Znači, mi imamo uništenu crkvu, vrh crkve koji je potpuno podanički. Nema reakcija nikad. Da, to je potpuno podanički. Imamo jednog patrijarha foliranta najobičnije. Pa nemojte, mi počekaj, pa ne napadam ja crkvu. Znači, ja sam pravoslavac, slavim, znači, to nije patrijarh moj. Apsolutno nije moj. Šta ne smije, šta je on sad neki sveti, pa sveti, znači, lično sam poznavao i sat i 45 minuta sam bio sa patrijarhom Pavlom, znači, o tome sam opisao, znači, lično me je primio, ja sam bio jedan od najvećih donatara Srpske pravoslavne crkve ovde i u svetu i, ovaj, to je čovek koji je svetac. To je čovek koji... Pravi duhovnik. Ovo je neka varijanta patriote salonskog, slavskog, rokera, jeste. Tako, znači, Srpska akademija nauka potpuno uništena, univerzitet uništen, porobljen i ti sada čekaš od običnog Srbina koji je mašin bravar, koji je poljoprivrednik, koji se bori da preživi, da on bude ta snaga koja treba da izvrši promene, pa mora snagu da ima u rodoljubivoj srpskoj intelektualnoj eliti. Znači, pa zašto se mi onda ne udružimo? Zašto se mi ne udružimo i sedne nas 50 i kaže, evo, mi smo ti koji udaramo temelje nove Srbije na potpuno drugom političkim principima. Prema tome, naša spoljna politika mora biti u skladu sa geostrateškim promenama, a to je nama je prvenstveno važno da se vežemo za pobednike u 21. veku, a to je istok ovaj, koji ima sve. Znači, Kazahstan, Rusija imaju sve po Mendeljevom sistemu. Pa što se vežeš? Kaže, tržište, već sam, kaže, pa otiće strani investitori, pa nek odu. Šta, on će da ode sa ovakvom cenom energije, on će se vratiti u Nemačku. Pa neće, čoveče Bože. Tako da su to sve njegove laži, spinovanje i od tolikih laži, on više ne zna i cijela ekipa je takva, znači, da je od starleta i ovih sa silikonskim ustama dobili smo, znači, potpuno, i to je bio njegov zadatak, uništavanje institucija i pred nama se nalazi jedan ozbiljan, temeljan zadatak obnove države, naroda i stvaranje jedne nove spoljne politike. Najavu o širenju BRICS-a i formiranje nove valute. Izlazak iz dolara. To je upravo ono o čemu sam sad malo pre rekao, znači da se stvara novi poredak svetski i da mi treba idemo ka tom novom svetskom, jer tamo je moć, tamo su energije, tamo je sirovina. Azija čini 60% tržišta sveta i kako populacijom, tako svim ovim što radi. Ove godine će Indija po broju stanovnika da pređe Kinu. Indija je već peta sila sveta. Po obimu Kina je već prešla Ameriku. Amerika je u raspadu totalno. Prema tome, mi treba da se zakačimo za taj voz, jer smo mi mali i mi tu imamo velike mogućnosti. Ali mi ne smemo da pravimo, kao što radi ovaj uzurpator, takve odnose sa gigantom kao što je Kina, jer to što se radi u Boru je katastrofa. I mi moramo, znači jednostavno, ne smemo Srbiju da pretvorimo u otpad
da se u plodnim ravnicama, posle Ukrajine, najplodnija zemlja koju sam ja vidio u svetu je kod nas u Vojvodini i ti tu uzmeš i staviš fabriku guma. Ma mogu nama Kinezi da budu prijatelji koliko hoće, ne, znači prijatelj si mi kad ja to ne radim u tvojoj zemlji, a ti ne radiš u mojoj zemlji. Ne možemo mi da budemo, jer si ti džin, a mi smo mali, sitni, znači i mi ne možemo, mi možemo da sarađujemo samo tako da ti mene ne možeš da zgaziš i povrediš, nego da ja moram da imam svoje interese u okviru tvojih interesa, da te ne ugrožavamo. I mislim da je to apsolutno moguće, a ovako vezivanje je jako opasno za nas. Znači oni se sada udružuju, odmah da kažem da je dolar je nekad dominirao u svetu i do 90% kao međunarodno sredstvo plaćanja, ali sada već posljednjih nedelja pao je ispod 40%. Dakle, Indija, Saudijska Arabija, Kina prave petro juan. Indija, Rusija, to je takozvani, kako bih rekao, oni koji su stariji znaju, to je takozvani kao clearing što je bio između nas i Sovjetskog saveza. Znači, u stvari, to je najjednostavnije za gledalište. Napravi se jedan račun. I mi, recimo, zato su Rusi rekli, znači, da hoće sa Srbima da plaćaju, da se u rubljama plaća. Znači, možemo da, međutim, ti nemaš ovdje, tu su sve gomila idiota koji ništa ne znaju. Znači, mi možemo sa Rusima kažemo ovako, ajmo napravimo taj račun, mi plaćamo u dinarima, mi plaćamo u rubljama. Izbacujemo dolar, izbacujemo euro. To je sada opšta tendencija. Tako rade u BRICS-u, oni će praviti i neki oblik Međunarodnog monetarnog fonda, kao, mislim da će središte, da je predviđeno da središte bude u Almati, u Kazahstanu, i to je sada jedna velika prilika, znači tu imamo i Šangajsku organizaciju koja se udružuje, tu sad ulozi Iran, tu sad ulozi Pakistan, tu sad ulozi tu Nigerija, tu, znači tu ulozi ove mnogo, Indonezija, znači ove mnogoljudne zemlje, i naš zadatak je jednostavno da se tu uklopimo, i mi imamo tu prostora ogromno, kako na tom tržištu radim preko 39 godina, takav prostor se nama tu otvorio da mi možemo dvocifrene stope privrednog rasta Srbije da imamo da bi izašli iz ove bede. Jedino dvocifrenim stopama, 20, 30, 40%, jer smo mi toliko propali. Ako imaš 150.000 ljudi koji imaju penziju 9.000 dinara, pa šta znači povećanje 6%? Pa on treba da ima povećanje 300%. On treba da ima 500% povećanje da bi počeo da živi na nivou egzistencije nekog normalnog čoveka. Prema tome, to je ono što mi nudimo kroz program ekonomski vlade narodnog spasa, a vezivanje to ne znači, mi ćemo samo sa Briselom prekinuti odnose, sa tim komesarima koji već mi u Francuskoj, ja pratim francusku štampu, da uveliko sam imao jedan, evo savjetujem neki Berza Biznis, sajt koji je kao da ga ja uređujem, ne zna se ko je, znači oni protiv Evropske unije, protiv NATO, izlazak Francuske, za francusku državnost, za uvođenje ponovo francuske valute i tako dalje. Znači to su sada to su sada sve nama tačke spasa na koje mi treba da se oslonimo. Ali da bi to bilo, mora dođe ljudi koji to razumeju i koji to znaju. Znači, BRICS će se vrlo brzo zatvoriti u svoju valutu. Imamo sada da Argentina i Brazil prave svoju zajedničku valutu. Znači, Južna Amerika se potpuno otrgla kontroli Amerike, Afrika se potpuno otrgla kontroli, novi svet se rađa i potpuno je normalno da oni prave sobstvenu valutu. Dolar, to sam još na fakultetu pitao ove mlade neoliberale, šta će se desiti kad dolar počne da se vraća iz tog sveta? Oni su rekli to se nikad neće desiti, međutim evo, posle 40 godina to se dešava. Dolar se vraća na mesto zločina, tamo gde je štampan kao falsifikovan novac, to će izazvati ogromne nevolje Amerikanaca, zato oni sada trenutno što rade, recimo oni Tajvan uništavaju tako što svu industriju poluprovodnika i ovoga svega, koji 60% sveta Tajvan snabdevao, to prebacuju u Ameriku. Industriju iz Nemačke prebacuju u Ameriku, Nemci su sad poludili jer shvataju da Amerika subvencionira sve one koji dođu iz Nemačke i donesu biznis u Ameriku, i oni smatraju da to uništavanje njihovog nacionalnog ekonomskog suvereniteta. Znači, očekujem dalje jačanje tih odnosa na potpuno drugim principima svih tih zemalja, pogotovo što se pravljanje nove valute uništava dolar.
Reci mi, da li te možda iznenadilo, prebacit ćemo se sa malo na polje Amerike, upad FBI-a u kuću Josepha Bidena? Pa vidi, to Amerika je u potpunom rasulu i to sad više ne zna se, nisu oni pobedili samo na republikanci i demokrate, nego tu sad ima niz drugih podela, kao što sam rekao kad je sam gledao onog istog dana, kad sam gledao 11. septembar, ima 15 svedoka, rekao sam kakav, ovo je neka američka obračun unutar američkih službi. Pitanje je uopšte kuda Amerika ide. Mi kad napadamo Ameriku, što je potpuna glupost, treba napadati, to sam tvrdio još u 90. treba napadati Wall Street, treba napadati Pentagon i treba napadati Belu kuću. Znači, Amerika u velikim problemima, 50 miliona ljudi živi na ulici. U ovom trenutku 20 miliona ljudi treba, 20 miliona porodica treba da se iseli, ne mogu da plaćaju, pošto su opet cene hipoteka počele, cene hipoteka padaju, ali kamate rastu. Pitanje je, znači, jedan, drže namjerno jednog senilnu budalu da bi pokazali ko zapravo upravlja svetom, da se oni ništa ne pitaju. Izbacivanje Donalda Trumpa sa Twittera je pokazao da predsjednici Amerike ništa ne odlučuju. Znači, to ono, kako ovde zovu duboka država, ja ih zovem familija. Oni o tome odlučuju. Tako da, Amerika je pred građanskim ratom, Amerika je u velikom ekonomskom slomu, recesija je krenula, ta laž koja je, to je neverovatno, znači kako lažu kao statistički zavod ovde, što je to mulja petlja, znači oni su prikazali da očekivali su u januaru rast zaposlenosti 188.000, onda su rekli u januaru, onda su rekli joj, iznenađujuće, porasto je 517.000. To je uticalo odmah na berzu i došlo je do turbulencija na berzi. Međutim, kada dublje uđeš u to i počneš da čitaš ljude koji se samo time bave, kaže to je potpuna laž. Znači, umjesto, došlo je do 2,5 miliona otpuštanja, ali oni su izmislili da je zaposleno neki 3 miliona jer upotrebljavaju neke različite metodologije. Recimo, Google je otpustio 20.000 ljudi. Načinom kako je Google, recimo, jedan čovjek od 2003. ne znam kako se zove, kaže, u javnosti se kaže, od 2003. radim u Google i to na vrlo mestima koje su doneli ogromne zarade Google. I samo sam dobio jednu rečenicu na e-mail. Od sutra ne radite više za nas. Čekaj, pa da se tako otpušta. Ne znam, Facebook ekipa nekde oko 18.000, Amazon oko 12.000. Uopšte, znači, samo tehnološki sektor sigurno oko 300.000 ljudi otpušta. Pa čekaj, kao odakle onda ti zaposlenost? Prema tome, svi ti podaci se u Americi, gde sam ja izašao među prvima sa još godinama unazad i u tvojim emisijama o dugovanju Amerike, koje se sada sve više približavaju toj cifri o kojoj ja govorim. Znači, i sada imamo da Amerika se nije pokrenula u vreme nultih kamatnih stopa, 0,2, 0,3, 0,5, sad su kamate sa ovim povećanjem 0,25 otišli na 4,5, 4,75. To je dovelo do toga da je budžet opterećen sa novi 720 milijardi koji oni nemaju. 850 milijardi dolara je vojno-industrijski kompleks. Sve to što ide, to su ti koji zapravo interesuju. Imamo sad i američki, ima na Fox Newsu, ima masa sad već koji nastupaju i otvoreno govore i pričaju da je to potpuna katastrofa Amerike. Prema tome, to oko Bajdena i sve to što se dešava, znači, to je površno, ali duboko dole se dešavaju tektonske promene u Americi. Nije spas ni Donald Trump. To zablude Srba kako je Donald Trump zbog toga što voli Srbe i te gluposti. Znači, nema tu ljubavi. To je jedna ista, potpuno pogrešna... To je jedna potpuno ista garnitura. Recimo, našao sam podatak za posljednjih 150 godina, 92 ili 3% kongresmena su iz istih porodica. Znači, mi imamo feudalizam. Nema demokratije. Znači, videli smo kako se završila to izbor, glasanje, da je to sve namešteno, da je Wall Street uticao da dođe ovaj Biden kako bi se ubacivali odmah količina novca. Sad je izašao toga da je Donald Trump ubacio 10.000 milijardi dolara. A sećaš se, 2020. u martu Donald Trump po svim viberima smo dobijali, a Donald Trump je ušao u centralnu banku, sad ću on još uvidio da je to potpuno laž.
Znači, međutim, Donald Trump nije ubacio 10.000 milijarde, nego ubacio 16.000 milijarde dolara. Znači, to su nenormalne cifre i to će doći do sloma. To je njihov problem, ali nama to sve odgovara da bi bio pritisak na nas sve manji i da bi mi pronašli u okviru tih globalnih svetskih urušavanja zapadne hegemonije, da mi pronađemo naše ekonomske i političke interese. Za to je potrebna ekipa koja to razume i koja to zna da radi. Nažalost, mi imamo potpune provincijalce, diletante i ludake na vlasti. Evo, bliže nas još malo kraj naše emisije. Šta bi onda sebi bio glavni adut? To je poljoprivreda, ali tako, organska hrana. I da ti kažem, znači, adut Srbije je sve što stvara pare. Znači, to bi bila u prvom, znači, poljoprivreda je prva da prehrani stanovništvo. Znači, mi, profesor Vidović Vito je sa svojom ekipom rekao da apsolutno poljoprivreda može da donese, da može da donese 100 milijardi, sa sadašnjih nekih 3, 4, 5 milijardi može da donese 100 milijardi evra. Ali u nju uključujemo prerađivački sektor. Ono što stalno pričam, ne možemo da izvozimo sirovinu, a da uzmeš Roland, izvezeš se Roland. Čekaj, da li mi to možemo da preradimo pa pravimo za aviokompanije i tako dalje i tako dalje. Drugo, što je moje dodatno mišljenje na osnovu svetskog iskustva, da mi sa pravljenjem recimo 4000 naših restorana, sa pravljenjem 4000 prodavnica, sa pravljenjem velikih lana, velikih hladnjača od 20, 30, 50.000 tona da bi bila naša roba, ja garantujem da naš izvoz može da raste na 200 milijardi. Srbija je bogom dana, zato nama ne treba Rio Tinto, zato nama ne treba kopanje i uništavanje. Znači, danas je hrana broj jedan. Hrana će ići neprekidno gore. Drugo, u energetskom sektoru Srbija je od izvoznika postala potpuni uvoznik, jer su ovi bukvalno su oni kao, ajde da kažemo, u sportu, kao da sam sebi zabijaš golove. Znači, pucaju sami sebi u noge, jer su dobili zadatak da unište EPS, da bi preuzeli EPS. Znači, mi imamo klasične vele izdajnike na delu. Zato je energetski sektor, zatim medicina, lekovi i sve ovo ostalo oko medicine, Srbije može da bude veliki potencijal u prvo da izlečiš svoje stanovništvo, da napraviš preventivnu, da bude zdrava nacija, a drugo, veliki biznis može biti sa dovođenjem ljudi kao što su u stomatologiji poznato da svi ljudi dolaze ovde. Znam jednog Italijana koji već 20 godina ima fenomenalan biznis, na hiljade ljudi tu dovodi iz prostog razloga, znači zato što su naši stručnjaci dobri. Mi imamo dobre stručnjače, mi imamo loš politički i ekonomski sistem. I zato mi hoćemo da promenimo taj sistem. Sledeće, šta je IT sektor? Pa IT sektor je, pa pustite li ono u zgradu Palate Srbije tamo. Šta će to nama? Stavite jedno samo kad dođu ovo ceremonija, kad treba ceremonijal dolaska nekoga tu stavite u onim hodnicima i svega možda na hiljade ljudi mladih da zaposliš. Kako? Da kažeš ovako, evo, država ti daje kompjuter i država ti daje sve resurse. Izvoli, znaš jezike, izvoli, idi po svetskom tržištu, daćemo ti početnu platu 300 evra, da imaš džeparac, izvoli sada, donosi mi predloge, šta ti misliš, šta bi trebalo da se radi, onda je to bogatstvo srpske ingenioznosti, jer mi nismo totalitarni, kod nas ne može kao u Kini totalitarni sistem. Mi nemamo ništa protiv da Kinezi lobotomiraju sve svoje, to je njihova stvar, ne mešamo se u to, ali nama drevna civilizacija vinčanske kulture i lepenskog vira ne dozvoljava, mi smo drugi, mi imamo taj, ni mi nismo isti kao Rusi. I kada sam ja to govorio da smo Rusi bliži Prusima nego što su bliži nama u toj administraciji, poimanju titula, institucijama i tako dalje, ali da su nama duhovno mnogo bliži, doduše oni su naša mlađa braća, nastali su od nas, iz ove naše civilizacije. Ali to su sve elementi koji mogu da dovedu do tog suštinskog sistemske promene o kojima se mi, naš ekonomski tim, zalaže kroz vladu narodnog spasa. Sledeće što može da bude, to su industrializacija. Pa čekajte, pravljenje danas traktora, ima čovjek je napravio ideju kako da se napravi novi, sve uradio, to je 70 miliona evra. Pa mi imamo 425.000 traktora koji su stari između 30 i 35 godina. Znači imaš domaće tržište, pravljenje traktora, pravljenje automobila, to su danas, kako ti kažem,
serije sa malim brojem, sa robotizacijama, to je... Oprosti, 70 miliona evra da se pokrene proizvodnja. Tako je, 70 miliona evra. A nama ovde plasiraju da mi treba damo milijardu evra za nacionalni stadion. E, pa to, ne samo to, nego jel ti znaš da je za njegove vladavine od 2012. do 2022. godine milijardu evra je plaćeno za kamat, za penale i kazne. I ne samo to, nego i kazne, ono, Mišković i ekipa, tako. Znači, kazne smo mi platili. Znači, kazne su, po kakvi su to pravnici koji sve izgubiše međunarodne sporove. Znači, to je milijardu 200 i, mislim, preko 200 miliona evra prošle godine je praćeno na tome. Znači, to je direktno pranje para u dogovor. Aha, Dragane, ajde ti, ja ću sad tebe kao država da kaznim, a ti ideš mene da studiš, pa će se to za dve godine, dobit ćeš 30 miliona, ali ćeš 15 meni dati. To su te njihove prljave igre, do te mere da... I to je sada potpuni raspad. Šalju mi neki dole, da li iz Guče, ne znam, da je dole, da su doneli odluku da za vikend javno komunalno preduzeće za vikend daje svojim tamo radnice da uzmu mašine i da ih koriste za svoje svrhe i tako dalje. Znači, to je potpuna privatizacija države, znači, do te mere je korupcija otišla, uništavanje svega, jer danas kaže, e, nisi, ti si budala ako nisi ukrao. Što nisi ukrao, pa ti si, zato što je takav režim postavljen da se hvale oni koji imaju napumpane uste, koji su debili, koji su kradu, lopovi, idioti i sav prostaklu. To mora da se počisti i to mora odjedan puta da se počisti. To sve ne treba zabraniti, nego treba staviti na posebnu televiziju koja će se plaćati. Hoćeš da gledaš, ja sam vrlo liberalan, hoćeš da gledaš porno film, nema problema, ideš na kanale, hoćeš da gledaš Zadrugu, hoćeš da gledaš te političke idiote, te njihove kanal 100 evra gledanje, pa gledaj, da naplaćujemo njihovu glupost. Dalje, znači, recimo, kroz zdravstvo podižemo banje. Imaš banje, idu ljudi u mađarske banje, imao sam dugo firme u Mađarskoj, pa znam to i gledao sam šta su Mađari uradili. Pa čekaj, mi možemo na banjskom turizmu čudo da napravimo. Planine. A gledaj još dalje, a kultura koja danas dobija mrvice, ništa. Pa mi imamo da pokažemo od Lepenskog vira Vinčanske kulture, najdrevniju civilizaciju, Troje, pa sve ovamo do Nikole Tesle, Novaka Đokovića, da pokažemo da milijarde na kulturi mi možemo da zarađujemo. Jer onaj kad hoće da vidi nešto, znači, to sam naveo stotinu puta, dođe kineski predsednik i ti njemu pokazuješ pa jagnje i prase kako se okrću. Pa debilu, oni imaju kuhinju staru 5000 i to je najbolja kuhinja na svetu za mene, pa iza toga srpska, pa onda dalje. Znači, jednostavno, oni su u toj civilizaciji. A da si tog predsednika stavio i rekao, dođite da vidite, dođite kulturu stariju od vaše, da vidite pismo starije od vaše, da vidite civilizaciju stariju 3 do 4000 godina, to bi imao na stotine miliona Kineza koji bi u redovima došli to da posećuju. Znači, o tome to sve donosi, to sve može da donese prihode. Sa druge strane, svi troškovi moraju da budu pod strogom kontrolom, recimo, Dragan Radović ima ekipu i ne možeš, a pogotovo kroz blockchain tehnologiju. Čekaj, ko je nas pitao za stadion? Znači, izađeš ovdje, ko tebe pita? Znači, ministar financija, on će biti samo činovnik, tebe niko neće bre čovječe ništa pitati. Ti ide na glasanje kod građana. Da li ste za to da se uloži u bolnice, da se uloži u penzioni sistem, zdravstveni sistem, u saobraćaj ili da gradimo stadione? Narod glasa, kakav crni stadion, pogotovo ovi ludaka koji ne znaju ni da igraju. Znači, to nama je drugo, i opšte kod toga, znači, zalažemo se za fizički sport i kulturu. Da jačanje, da u svakom selu, u svakoj mjesnoj zajednici, bude za jačanje sportskog duha, fizičke kulture i spremno. A ovo profesionalno, nemam ništa profesionalno, idete na profesionalno. Čekaj, zašto navijači Zvezde, to sam ja, oni su dolazili 90. kod mene, to je bila moja ideja. Što navijači Zvezde ne bi postali vlasnici Zvezde? Što navijači Partizana ne bi postali navijači akcionari Partizana? Veruješ u tako, pa izvoli, postani akcionar tamo sa 1 euro, 20 evra, 50 evra i tako dalje. A mi ti iznajmijemo Marakanu, država i stadion i tako dalje. Znači, sve to može,
Ako se vidi jedna strategija i Srbija može sa sadašnjih 30 milijardi, mora da pravi preko 450 milijardi kao što pravi Austrija. Mi garantujemo da to može. Pa dajte nam podršku. Pa dajte onda, ok, ljudi, pa ne može kaže, e, a što vi ne dođete? Pa čekaj, prijatelji, pa kako da dođemo? Nama treba masa. Nama treba ljudi koji će doći i kaže, ja mi to podržavamo. Pa izađite 100, 200, 300 hiljada ljudi na ulicu i recite, ovo mi hoćemo, stavite i kontrolišite. Ali ovde nema profesionalnih političara, ovde su timovi koji rade, a građani novim tehnologijama. Znači, ti izađeš, ministar financija kaže, e, sad će on da da, sad će on Bajdenu da da 5 miliona evra. A koga si ti to pitao? Da, on ne može, jer takav smo model kroz blockchain postavili, znači takav model tehnologije, da on ne može da prebaci pare bez odluke građana. Znači, nama ova političari ne trebaju, šta će nam skupština? Skupština ovakvog tipa, gde oni, kaže, skočila cena u restoranu, ne znam, onoga odreska, sa bifteka sa, ne znam, 70 na 120 dinara i tako. Finansiranje političkih stranaka. Apsolutno, odmah se ukida. Ko je to? Koliko ima? 50.000 državnih automobila, to su odjednom, znači, i to će uraditi jedna ekipa koja, kako da kažem, koji su Piroćanci, Škoti i kao Dragan Radović, koja će da i biti kontrolisana od nas. I kad ti kažeš, deti, pa onda te ambasade, pa što će nama te ambasade kad mi imamo ljude u Parizu koji mogu da, koji će da prihvate, da znači nemaš dodatnih troškova. Znači što će ti, u Vašingtonu ja znam 10 ljudi bre koji su rođeni tamo, veći Srbi nego ti i ja. I onda mi možemo da kažemo, gospodo, kakva da, i da se svi troškovi, znači to je broj jedan i to je savez, znači profesionalni savez, savez svima, prvo reži troškove. Reži troškove, jer lakše reže bolno je, ali režeš troškove, nego teško se naprave prihodi. I izađi sad na tržište, jesi baja, pa dođi na tržište da zaradiš 100 evra. Evo ja sam 30 godina na financijski tržište. Znači ti koliko je to teško? Znači šta, glupi smo? Ne, zato što je podeljeno tržište na ove gore, koji sve uzeše sebi. Srednja klasa koja potpuno propada i oni koji su pauperizovani, koji žive na ulicama i tako, to ne vodi dobro i dovodi do revolucije. Da bi se to izbogla, mora da jača srednja klasa, mora da ima tu kupovnu moć, mora da ima to što mu omogućava jednostavno da stvaranje jednog humanog društva, a ne stvaranje jednog društva u kome će 667 američkih porodica da ima milijardera, ima ko 51% Amerikanaca. To društvo mora da propadne. Dalje, znači sve ono što stvara novac, znači reindustrializacija, rekao sam, znači drugo, reeksportni poslovi, pa mi smo idealni za reeksportne poslove. Onda ideja moja, pa mi možemo da napravimo tako final, Beogradska, na ulazu smo rekli Beogradska, pa ovo nije Beogradska berza, to je Lavor 1, ja sam osnivač Beogradske berze od 89. godine, to je bila moja, ima tekstovi, hajmo da se vratimo, berza je mesto koja pokreće privredu, koja pokreće financije, novac mora da se okreće, suština novca je da se okreće, što se brže okreće, on je omogućava, znači imaš u poljoprivredi, evo, profesor Vidović, Gulan, Branislav, i oni su izračunali bre da oni da 52 puta oni okrenu kapital u poljoprivredi, Holanđani, da oni imaju prinose po hektaru 25.000, ali kad to pogledaš sa prerađivačkom industrijom, da to ide na 70-80 hiljada, mi imamo 1000 evra. Tu je problem. Nije naš seljak glup, nego on nema sistem. Znači, sistem je okrenut da pljačka proizvođača, da pljačka kompanije, i znači to otvaranje kampa i sve što se dešava, znači oni da bi napunili budžet, oni opterećuju građane i opterećuju preduzetnike i kompanije. I sad ćemo da vidimo kad će se lonac usijati i kad će eksplodirati, jer to ne može jednostavno da se izdrži. Tako da garantujem da možemo da 400 milijardi, a na 400 milijardi plate će biti 4 BDP-a, plate će biti 4000 evra, e tada možemo da pričamo o svim drugim stvarima, da imamo ko hoće u tome da učestvuje, a danas kad ti otimaju 17% tvoje teritorije, danas kad te ponižavaju da smo mi Srbi varvari, da smo genocidan narod, da smo primitivni glupi, danas kada su autošovinisti zauzeli sve medije, kad su zauzeli sve medije i ubeđuju nas kako smo mi glupi, kako treba da dođu oni iz Evrope da vladaju nama.
To je deo jedne veleizdajničke propagande. Ma ne, sve je gotovo, predaj se. Ja samo kažem kad dođe neko i dođeš sa negativnom energijom, neću uopšte s tobom da razgovaram. I uvijek ću spomenjati u našim emisijama, Branko, zamisli da se ova emisija u 8 sati, 20 časova na RTS-u objavi. Ja ti garantujem da bi emisija imala nekoliko miliona pregleda. Gledala bi nas ceo Balkan bi nas. Svi koji razumeju naš jezik mi se gledaju. Inače gledaju emisije, meni se javljaju, Albanci mi se javljaju. Meni se javljaju Hrvati, Slovenci, meni Slovaci i Slovačke koji prepoznaju jezik i tako dalje. Znači, jednostavno, zato što je ovo realna priča. Dođi da zaradimo 100 evra. Kad zaradimo 100 evra, zaradit ćemo 200. Kad zaradimo 200, zaradit ćemo 500. Kad zaradimo... I tako ide taj rad. Ti ideš sa time da ćeš stopa razvoja ti biti 2% i šta ćeš imati? Imaš 3,5 miliona ljudi imaš koji su ugroženi na... Znači, ili su na ispod egzistencije, minimumu, ili su na samoj granici ili nešto iznad toga. Kako ćeš rešiti to? E taj narod treba da se udruži, a on nosi cipele od 1000, uslikali ga sa 1500 evra, odelo, znači klasični prevaranti, lažovi, šaneri, znači sve ono što znamo, gospodo, to mora da ide na smetište istorije. A ko će da dođe? Treba nam vođa. Kakav je vođa? Da li si ti normalan? Znači imat ćemo board menadžera. I onaj će da sedi u Sidneju, onaj će da sedi u Barceloni, onaj će u Londonu, onaj će u Beogradu, onaj će u Peći, onaj će... I oni će se činjavati cvet te srpske inteligencije. Pa što moram da budem u ministarstvu ako ja mogu da dam moje ideje? Znači, kao što sam u DNB, to me zaprepastilo, 92. fabrika motora u Rakovici me pozvala da budem član upravnog odbora. O, da, upravnog odbora. Ja kažem, što ja, pa eto vi imate znanje, vidimo šta bi trebalo da se, ja se zaprepastio. Ja kažem, okej, mene uopšte ne zanima da to radim za platu, pa je to što se trebalo ja da dobijem, delile dva sindikata. Ali ja ću to shvatati kao svoju rodoljubivu obavezu. Znači, moja rodoljubiva obaveza da kaže, slušajte, morate vi, Dragan Radović, Komazes, da uđete u EPS i da nam, date nam presek EPS-a. I mi ćemo za... najdalje 3 do 4 dana izaći sa potpunim presekom stanja EPS-a. Jer mi znamo u EPS-u ljude koji su fenomenalni i koji i u svim državnim preduzećima, to je suština razumevanja, postoji srednji sloj menadžera koji su potisnuti, neplaćeni, na kojima se življavaju ove usnate i ove ludaci koji dolaze preko političkih linija i te ove samo skloniti od ozgo, ove podići gore i vi imate potpuno novi EPS, vi imate potpuno novo javno komunalno preduzeće, vi imate GSP nov i tako dalje. I onda počinje rast standarda. Mi moramo da zaradimo bolji život. Neće nam niko pokloniti slobodu, neće nam niko pokloniti novac. To je bila, nažalost, Đinđićeva velika greška. E, doći će Amerikanci, 6 milijardi će dati. Jel si radio nekad sa Amerikancima? Pa pogledaj šta rade u Ukrajini. Pa njih zabro, pa može da pogine 30 miliona Ukrajinaca, njih to uopšte ne dodiruje. Ja sam to gledao 90. i 91. na Wall Streetu. To su šizofreni bolesnici. Njima ništa ljudski životi ne znače. E sad je došlo, kod njih se sada to vratilo, u staroj drevnoj srpskoj poslovici, ko drugome jamu kopa, sam u nju pada. E sad su oni upali u tome i mi sad treba da gledamo nas. I da izađemo iz ove tragedije u kojoj se nalazimo i apsolutno je moguće. Kako? Nemoj da izlaziš na izbore, nemoj da glasaš ni za koga od njih. Traži, daj mi reference. E, ja ću da budem novi ministar financija, čekaj, imaš ti ekipu? I on se pojavljuje sam. Jedan puta, drugi put. Mi smo ovde pokazali prvih 70 ljudi. 200, 300 ljudi ima. Nećemo sve da ih pokazujemo da bi ih zaštitili. Gospodo, ima ljudi, ima rešenja. Tragičan trenutak u kome se nalazimo, ona obavezuje, imamo istorijsku obavezu prema našim generacijama. Šta je problem? Problem je tu par procenata oni koji su se nakrali, oni koji treba da leže po zatvorima i onima koji treba da vrate novac koji su ukrali od države i građana. Pa vratite. Pa bolje da vratite uz dogovor i da nastavite dalje da živite, nego da vam revolucionarni komitet presudi. Pa tako je u istoriji bilo. Pa kod Srba, Srbi trpe do određenog trenutka. Taj trenutak kad dođe, onda nastaju revolucije. Prema tome, ovo idemo ispred događaja,
Znači, ova godina će biti dramatična, mora da bude i mi nudimo rešenja. Kome se sviđa ovo, izvolite mi, mi kažemo, ajde sa nama. Znači, ne, nismo ti mi gazde, nego mi, ajmo mobu da napravimo. Ovo ne valja. Ljudi, ovo ne valja. Neće dobro da se završi. Šta valja? Hajmo zajedno da napravimo to što valja. I onda će se vratiti, milion ljudi će se minimum vratiti u Srbiju. Kakva je to snaga onda tih, tog, preko nas se vratilo sad već preko 1000 ljudi. To su ljudi koji imaju, prvo što imaju znanje. Drugo, imaju radne navike. Treće, dolaze sa tih tržišta, imaju kontakte. Četvrto, prate sve što se dešava, znači imaju mogućnost brzog prilagođavanja promenama. I peto, imaju novčani kapital. Oni mogu da budu pogonsko gorivo da slomimo ovaj totalitarni sistem. I šta je cilj? Znači, cilj je rušenje totalitarnog političkog i ekonomskog sistema. Pravljenje novog političkog sistema koji će biti neposredna demokratija sa vladavinom, meritokratijom, vladavinom stručnjaka koje će građani da kontrolišu. Apsolutno je moguće, i to sam objašnjavao u emisiji, jer imamo tehnologije. Da, pa čekaj, kaže, krezubi Srbi, glupi Srbi. Čekaj, a kako su upisali 100 evra te krezube babe u jednom danu, 3-4 miliona ljudi odmah upisalo? Ovaj, kako su znali da popune aplikaciju? Znači, dajte nam mesec dana RTS-a da vidite šta ćemo da uradimo. I onda će ljudi reći, čekaj, pa između da gledaš Liverpool i Real Madrid, ili da slušaš ovu priču, pa ti ćeš reći, bole me bre uvo, za ovo mene interesuje ono od čega živimo. Tako da, ako išta ima smisla, to je da širimo ovu ideju, vidimo da to natapanje je sve produktivnije i u jednom trenutku će sistem potpuno morati da se menja i to je velika šansa za sve nas. Branko, zahvaljujem se nizvodno vremeno za naše uvažene gledalce na ovako otvorenom, inspirativnom razgovoru i želim ti puno uspeha dalje. Hvala puno. Hvala prijatno. Thank you.